www.snaganaroda.net. Snaga naroda. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. To svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj i krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moleju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Skype adresa snaga.naroda2 361-5361, pozivni za Beograd 011. Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 14 času od monotonskog snimatelja Vekija G. Šta žvaćeš to? Čokoladu žvaćeš? Dobro, pregrađeni smo staklom da meni ne bi dao, jel da? Dobro. E, o čemu ću danas razgovarati? Čeka da se uključi Ljubica i Gojković, dok se ona ne uključi, malo ću prilistati dnevnu štampu, a posle toga opet neka izborna pitanja, jer pričajući sa ljudima stekao sam utisak da se ovde uopšte ne poznaje ni politički sistem, dobro, taj utisak imam odavno, ni izborni sistem. Ne mislim na sve vas koji ste na ovom radiju, nego prosto da se negde u narodu uopšte ne osjeća problem. Darko kaže, dobar dan Milane, dobar dan Darko, Darko se uvek javi, živ bio. U novinama piše sledeće: politika uopšte ne slavi Davos ono kako bi trebalo da se slavi, na boravak našeg premijera u Davosu, nekako se to preskače, mada kaže i Vučić, IKEA do kraja godine u Srbiji. Do kraja ove koje godine, koji put, na kom mestu, kolika investicija, to Bog sveti ne zna. Jednom je ovde IKEA otvara, drugi put otvara onda, jednom je 300 miliona, jednom je 100 miliona, jednom je Bog otac ne može uvati za tu priču. No, ono što je možda i jedna vest koja je onako sama po sebi kontroverzna, osuda Olivera Ivanovića na 9 godina. Ja nisam pratio taj sudski proces, ali sam prilično siguran da je osuđen bez veze. Mislim da je greška Olivera, mislim, bez veze. Sa njihove strane, bez veze. To je nešto kao Hag, jeli. Sa njihove strane, ono, oni osuđuju kako hoće, s naše strane to izgleda nesuvislo i to tako mora da bude. Međutim, Oliver Ivanović je jedna generalno tragična priča koja se dešava Srbima već dugo. Čovjek koji je probao da bude sve, da zadovolji sve redom, da bude i dobar s Beogradom i dobar s Prištinom, dobar i za sebe ako može, dobar delimično i za one Srbe tamo. Dakle, jedna taktika koja je, mislim, za sve ove godine dokazala da ne pali. I na kraju je došao u poziciju da je za one iz Beograda bio previše tvrd, ne tako poslušan kao ovi koji su došli posle njega, a za Prištinu opet previše tvrde. Bio je jedan od prvih koji su, da kažem tako, optirali za suživot na Kosovu, ali ne dovoljno gledano iz šiptarske perspektive, a premalo gledano iz perspektive Beograda. I na kraju više nimao nikoga ko bi ga zaštitio. Ta srpska navika da se u politici vidi samo jedno veliko balansiranje i muljanje je došla glave Oliveru Ivanoviću. Pretpostavljam da će se tu pojaviti sad neki žalbeni proces, pa da će oni nešto mu smanje tamo, pa ne znam šta će sve tu da se izdešava.
osloboditi ga neće, iz prostog razloga neće sebi skočiti u usta. A opet, sa druge strane, verovatno ćemo smanjiti kaznu. No, srž cele ove priče u tome da je Oliver, evo, svojom nesrećnom sudbinom dokazao da se to večito muljanje i balansiranje ne isplati. Oliver čak nije na pravi način kapitalizovao ličnu poziciju. Dakle, filozofija muljanja, balansiranja, vaš sam braćo, a i vaš sam braćo, i vaš sam, i trećima onima tamo, i vaš sam braćo, pali kada su u pitanju lične sudbine. Da je Oliver na tome hteo da zgrne neke velike pare, tu bi mu se možda i posvećio. Međutim, tragična je njegova sudbina što je na kraju objektivno bio kolaboracionista, a suštinski možda i nije bio tako rađu čovjek. Dakle, politika muljanja se vodi sa stanovišta punjenja novčanika. To nije politika u pravom smislu reči. To je lična politika. I mislim da je Oliver Ivanović zbog toga platio ceh, nije umeo da naplati i da stane na jedno stanovište. Naplatiš i staneš na to stanovište. Ne, Oliver Ivanović je hteo da malo se igra principa, ne kažem, možda nešto i uzo, ali malo principi, malo srpstvo, malo tolerancija, malo brat je mio koje vere je bio i sve to udrobljeno na kraju dalo ovaj rezultat. Zato stalno govorim ljudima, ako moja reč uopšte nešto vredi, a možda i ne vredi, politika nije ovo što se u Srbiji vodi, odnosno ta jedna duboko provincijalna zamisao. Da politika treba bude jedno opšte muljanje i odsustvo preciznog stava. Je veoma pogrešno, jer time se isključujete iz politike. To nije politika. To je učešće u politici, ali nije politika. Onaj ko vodi politiku vrlo često mora da ima decidiran stav. Mi se vrlo često pozivamo, eto, na Miloša Obrenovića koji ima tako labave te stavove i ta čudna, kao nije bio tvrd u stavovima i šta ja znam, ne. On imao vrlo jasnu političku orijentaciju, nedvosmislenu. Tehnika kojom je on održavao, to je drugo pitanje. Ali nedvosmislena politika je bila ni metar zemlje Turcima. Što se stekne, steklo se zauvek, a ako može se drpi, još malo da se drpi. Dakle, imao je vrlo jasan politički cilj i vrlo ga je precizno sprovodio. Ovde je odsustvo političkog cilja zapravo osnovne postojanja politike. Ne može lični cilj da bude politika. I mi se stalno zbog toga saplićemo i ovome kraja nema. Ovo je što kaže Vojislav Lubarda, što bi rekao, gordo posrtanje. Stalno posrćemo po teretom politikanata koji misle da je politika jedno beskrajno muljanje. Odsustvo hrabrosti, odsustvo petlje, odsustvo svega, da je to politika, to će nas vrlo skupo koštati. To traje godinama i mnogo godina to traje. Na kraju krava, na tome je poginuo i Slobodan Milošević. Upravo na tom stalnom menjanju politike. To je nešto što odsustvu trajnog cilja. Tako da ne znam kako će ovo se završi, ali ne znam šta će biti sa sudbinom Olivera Ivanovića, šta će sa njim da se desi, to ne mogu da znam. Međutim, vrlo je neprijatno u celoj stvari za njega samog, a za nas je nauk. S druge strane, čak i Blic, što je za mene ozbiljno iznenađenje, piše kao sramno Tačiju Sloboda Ivanoviću robija. To isto za mene veliko iznenađenje. Blic se obično u ovakvim situacijama nije izražavao ovako i iz toga zaključujem da je nekom cilj da se sudbina Olivera Ivanovića prikaže što tragičnijom. Ona to dovoljno jeste i bez Blica, ali ne znam. I naspinovana jedna priča kao Putin pustio da uhapse Mladića. Kako je Mladić bio pod zaštitom ruskih službi, pa je Putin skinuo zaštitu sa Mladića i tako je Mladić isporučen. Ko zna? Možda je to i tako. A tako neke stvari bile vrlo interesantne, se znaju. Da se zna činična neka istina o tome, to je bilo vrlo interesantno. I javio se Marko Đurić, kaže Beograd, vreme je da Beograd preispita pregovore sa Prištinom. Mali je simpatičan, ali sporo kapira. Momenat za prekide pregovore je bio onog dana kad su počeli. A možda i pre toga. Ali pregovori nisu bili uslovljeni onako borbom za položaj Srba na Kosovu, nego za položaj u Beogradu.
I pošto će to ostati konstanta, dakle, položaj u Beogradu će biti najvažnija stvar srpske sudbine, položaj na Dedinju, pregovori sa Prištinom neće biti prekinuti. Tako da će se i dalje muljati, i dalje će se vrteti, i to je otprilike cela ta priča. Između Kurira i Informera, naravno, stalno prepucavanje, Kurir je skočio na kičmu sad Neši Stefanoviću, kaže, Stefanović pomaže Robijašu i onda iskopana neka priča, mislim, on otvorio autoškolu, izvinjam se, čoveka koji je nekad bio osuđivan i tako, nebulozne stvari. Ne branim Nešu Stefanovića, uopšte ne sumnjam da mu je društvo šareno, nego prosto kad nema kiše, dobar i grad, onda kad nema šta da nešto opriješ, onda kaže, vidi Boga ti šta radi. Tako da, ne znam šta kažem, čini mi se da ipak ova sudbina Olivera Ivanovića u najvećoj meri je tragična i nekako, neću da kažem da mi ga je žao, sam je birao svoju sudbinu, kao što svi to pokušavamo makar da uradimo, sa svim posledicama koje tu pripadaju. Međutim, ne mogu se otmem utisku da je ono što kaže provincijski, pa još više od toga provincijalni političar koji je gledao neku politiku iz neke rupe. I što kaže, videla se kako ono ide, videlo se kuče čak šire, pa se fatilo u oro. I on je mislio da možda igra s velikima. Ali, da je bar igrao, može se igra s velikima. Može se igra iz brusnice na rudniku, kao što je igrao Miloš. Može se igra. Ali mora da se zna da se igra. E, Oliver se u toj jednoj stvari prevario, kao i 99% srpskih političara, prevario se u toj jednoj stvari, ne zna da igra igru. Hoće, a ne zna. Naravno, ovo ne treba da bude kazna za njega, nije 9 godina zatvora kazna za nepoznavanje politike. Osim toga, nije nemoguće da ova kazna ima zadatak i da ove Srbe na severu Kosova dodatno disciplinuje i da ih smiri. Saznaćemo osnovno šta se tu sprema. Kaže pukovnik Mihajlović, samo 4 minuta, pukovnik, nešto mi se usporio kompjuter, pa nemoj nikako evo ga, kaže, na koga se ugledao Prištinski sud, možda na Beogradski ili Haški, koji sud mu je svetli primer, koga treba sledi, šta se čudimo, sve u istoj službi nepravde, ali ova presuda ima i dimenziju političkog šamara Srbiji, koja i dalje zatelebano kao tetre bjurca bezglavo i žmureći puzanjem u rikvercka bez alternativnoj EU i bez alternativnom propadanju. Da li je ova presuda zasnovana na zakonu pravde i istini? Nije. Koji je cilj? Zaoštravanje nesuglasica Beograda i Prištine, njihovo udaljavanje, a ne približavanje, a to i jeste cilj. Uslovi Beograda i Prištine da idu dalje ka svom EU kraju jeste njihov dogovor, a oni naprave jedan korak napred i 7 nazad. Evropska unija neće direktno našim zanesenjacima da kaže da nikad nismo bili u planu za ulazak u društvo izabranih podanika novog svetskog poretka, jer smo mi bili remetilački faktor u istom, pa nam izmišljaju smicalice i zamke, da na kraju budemo sami krivi za slepi kolosek na kome smo. Izmeštanje pitanja Kosova i Metohije i Saveta bezbednosti u Brisel jednako vele izde i veliki pozdrav svima, Aca Mihajlović, i dodajem, molim da se u toku dana objavi. Pozivaju se svi koji to žele iz bilo koje opštine da dođu na osnivačku skupštinu opštinske organizacije rezervnih vojnih starešina Novi Beograd, 25. januara u 18 časova u svečanoj sali opštine Novi Beograd. Članovi mogu biti oficiri, podoficiri i vojnici u rezervi, penzionisana vojna lica, veterani i fizička lica koja to žele, a kao kolektivni članovi i drugo udruženje organizacije klubova. I daće se i brojne informacije o planiranim zakonskim i organizacijnim promjenama po ovom pitanju. Dobrodošli, Aleksandar Mihajlović. Pukovniče, sve ovo što ti kažeš je i po mojom mišljenju tačno. Nije davno bilo. Kad sam morao od nekih slušalaca da slušam priču kako Vučić uče odlične poteze prema Kosovu. Govorio sam da su ti potezi loši. Od ukidanja parka mira, ono stvaranje parka mira na Ibru i tako dalje. Sve ta mudra državna politika se na kraju ispostavila kao veoma pogubna. Dragan kaže sledeće. Dobar dan, Milane, u novo doba, slušamo te s pažnjom, brate Srbine, pozdrav, idemo do kraja, nema nazad ako smo Srbi, podrška za sve vas, ok, samo hrabro. Dragane, ja uopšte nikakvu dilemu nemam, čija je pobjeda na kraju. Kao što rekoh, stajat ćemo mi ovde na Moravi i kad od Manhattana ne bude ništa. I tamo kad budu pasle ovce, mi ćemo još stajati na Moravi. Ovo je težak trenutak.
ali istorija srpskog naroda je suviše duga da bi bilo koji 10 godina odlučilo o njoj. Pitanje štete koja će se pretrpeti u teška vremena, ali ta šteta uvek negde postojala ovako ili onako. Nekad je postojala fizička šteta, jednom ti istrebe trećinu naroda, drugi put istrebe četvrtinu naroda, to su teški udarci. Pa, ali ovo silovanje Srbije, vrlo je težak udarac, ali istorija još traje. Još se nije završila, još nije ključ u bravu stavljen. Tako da se ja ne sekiram da li je konačna pobeda naša. Samo mislim da će ova pobeda biti plaćena vrlo teškim trpljenjem. I što je još možda i gore, otpadanjem velikih masa Srba. Dakle, otpadanjem velikih masa Srba. Jednog dana ćemo se probuditi i shvatiti da od onoga što se preziva na ić, ni četvrtina nisu Srbi. To neki zapadnjaci, evropejci, koji više neće moći nikako da se vrate. Naša, jedna od naših čestih i pogubnih zabluda, koji imaju potpuno svoj građanski uzrok, koji imaju svoje građansko poreklo, jeste da čovjek u svakom trenutku može se opredeli šta će da bude. Pa danas ću budem Srbin, sutra ću budem Jugosloven, preksutra ću opet budem Srbin, pa ću malo skoknem do evropejstva, pa ću u nekom datom trenutku se vratim u Srbe. Pa ću biti malo veran, pa ću biti malo ateista. U jednoj generaciji, u drugoj ovo, pa ajde opet još malo ovo, pa još malo ono. Čovek one bazične postavke ne može da bira. Niko od nas nije birao da bude Srbin. Čim smo mogli da izaberemo, ukakili smo se. Izbori tamo gde postoji nužnost su štetni. Dakle, nužnost je starija od izbora. Bilo koje vrste, ne samo do kutije biračke, da me ne razumete pogrešno, nego izabrati nešto u svom životu tamo gde postoji nužnost je po pravilu pogubno. Ako neko to osjeća, to su naša braća muslimani koji su u nekom trenutku pokolebani iz ovog ili onog razloga primili islam. I šta se dogodilo? Izbor je istorijski bio pogrešan. Za neku generaciju on možda bio i dobar. Ali globalno istorijski bio rađav izbor. Prema tome, birati neke najjednostavnije ti u životu da slediš put dedova i pradedova. To ti je najjednostavnije. Sve drugo te uvodi u komplikacije koje možda nećeš moći da kontrolišeš. Jer nije jedno pokoljenje u stanju, kako god da je briljantno, a ovo naše svakako to i nije, nijedno pokoljenje ne može, na kraju kraja nema pravo, nije toliko sposobno da izmeni tradiciju, običaj, etnopsihologiju, arhetipove, atavističke nagone svojih starih. To je tipično građanska ujdurma. Tipična građanska budalaština. Dakle, mi smo sad rešili da mi promenimo nešto. Niti smo pozvani od istorije, niti smo pozvani od predaka, a što je najgore, i ne razumemo prirodu onoga što menjamo. Jer mi menjamo zato što smo se otuđili, a ne zato što smo razumeli. Menjamo zato što smo mi iskorenjeni, a ne zato što smo shvatili problem. A tako moderan čovjek liči na onog pevca što misle da sunce izlazi zato što on kukuriče, a ne obrnuto. I baš u tome vidi svoju nadmoćnost nad precima. Što je čak i uvrnuto. Prema tome, sledimo naše stare, sledimo naše arhetipove, naše plemenske toteme i tabue, razmišljajmo o Srbima kao o plemenu. I onda će nam sve biti mnogo jednostavnije. Bar ja tako mislim. Zoran kaže, ko pokuša da ugodi svima, ne može da ugodi nikom. Takva politika je odraz nedostatka pravca, ideje, ideologije i konzistentne državne politike. Ali tako se kod nas razume politika, Zoki. Takvi smo često i u privatnom životu i mimo politike. To je ono što opet kažem, građansko društvo donelo kod nas. Kad se jednom iskoreniš, kad jednom napustiš tradiciju, kad jednom napustiš zemlju na kojoj si ponikao, tle, samim tim gubiš pravac, gubiš orijentaciju. To tako mora da bude. Takav je život. I kad jednom izgubiš orijentaciju, onda ti se čini čas da je ovo dobro, čas da je ono dobro. Znaš, seljak nikad nije razmišljao šta je dobro, on je sledio put. Prosto i kad je nešto debatovao, suštinski je bio vezan, nije mogao promeniti ništa. On je terao kako je terao. A modern čovjek, pa je malo bi levo, pa bi malo desno, pa malo i u centar, pa malo ajde opet iz početka levo.
ne zna šta će sa sobom. I svaki put mu se čini da je u pravu. To je, jutro se nešto zezam po Facebooku, pišem sa ljudima. Ne mogu da verujem dokle opalo razumevanje politike, političkog sistema, razumevanje izbornog procesa. Strahovito je opalo razumevanje. Danima ima ljudi koji me presuju kao treba izaći na izbore i nešto promeniti. Šta promeniti? Pa nešto. Pa šta nešto? Pa nešto promeniti. Stalna menjava, potreba za stalnom menjavom ima tipično građanski, pa čak mogu da kažem malo građanski karakter. Ideja od prilike ova, promenimo stan u Mirjevu za stan u Žarkovu, a ne promenimo stan u Mirjevu za kuću na selu. Dakle, ti hoćeš da promeniš stan, ali ne i način življenja. Tako i mi, hoćemo da promenimo vlast da bi sve ostalo isto. I što više menjamo, što više vremena prolazi, što se više mena u tom vremenu desi, mi sve više ličimo na Domanovića. I kad povučeš crtu posle 100 godina, pazi Boga, ti sve isto. Pa kako isto posle toliko mena? Sve promenismo. 15 sistema prođe, mi sve isto. Šta to znači? To znači da se nije promenilo ništa. Uvek su bili neki koji su kreketali. Ja, evo, vek je mlađi od mene dovoljno, ima 26-27 godina, da je malo pratio politiku, ceo njegov život bi bio premrežen sledećom stvari. Ajde da menjamo nešto. On za drugo ne bi ni znao. Mislio bi da je menjanje svrha politike, a ne vođenje politike da je svrha. Nego da je menjanje svrha. Ajde da promenimo, ajde ovo, ajde ono. I vodiš ta dijalog sa njima. Dobro, šta da promenimo? Pa možda će patrioti da dobiju 2% više, što nije vredno razmatranja, cenzus patriotizam je najniži oblik, mislim, razmišljanja uopšte. Pa ajde onda da promenimo, da makar smanjimo Vučiću, sad ulaziš u matematiku, objašnjaš im, crtaš im tamo procente, ništa, tupo i dalje, ajmo opet. Šta je predlog? Predlog je da ne izađemo na izbore. Bar ja ne izlazim, nikog ja ne prisiljam, kogod hoće da ide nek ide, nikog ne presujem. Izlazak na izbor ima jednu, zapravo ima jednu tehničku i jednu moralnu manu. Tehnička mana je što se svi zavaravamo u pogledu pustog cenzusa, je li tako? Se varamo i sad mislimo, uopšte izbora, dakle, da li sam pričao ili nisam pričao, još ne znam da li sam pisao na Facebooku ili sam pričao. Pokušajte da razume to, znam da nije lako preko radija, lakše gledati nešto. Srpski birački spiskovi su preduvani bar za 15-20%. U njima su mrtvi, u njima su gasteri koji su otišli davno, a još se vode nekim spiskovima i tako dalje. Ja računam da je to blizu 20%. Znači, izlaznost na prethodnim izborima koja je bila 52%, zapravo je bila 72% u odnosu na efektivno biračko telo. Znači, na ono što je moglo da izađe na izbore. Uzmite da u svakom trenutku postoji bar 5-10% ljudi koji ne mogu da glasaju tog dana, jer nisu u mestu prebivališta, jer su bolesni, u bolnici su, ne znam ja gde su. I vi kad pogledate sve što može se istera u Srbiji na izbore, znači kad bi batinom tukli, to je jedno 70%, a možda i 65% ukupno, da može se istera na biralištu. Za uši kad bi vukli više od 65% imali istere. I sad se mi borimo da podignemo izlaznost sa 52 na 65 da bi se desilo čudo da opozicija pobedi Vučića. To je toliko plitak rezon. A iz nekog razloga se opet pretpostavlja da sve to između 52 i 65 što izađe da će glasati protiv Vučića. Ja priznam da ne znam na čemu je zasnovan takav rezon. Da u onih 13%, dakle da se nagazi izlaznost do maksimuma, da onih 13% će svi biti protiv Vučića. Pa bit će neki, možda i većina, ali neki će biti za Dačića, neki će biti za Pajtića, pa neće svi biti za ove lutke iz opozicije, nazovi patriotski. Odakle ljudima ta ideja? To mi nikako ne ide u glavu. Kako su, čitaju negde spinove i onda to usvajaju kao svoje mišljenje, kao da, da, treba izaći jer se velika izlaznost smeta Vučiću. Ko je to ikad dokazao? Vučiću najviše odgovara velika izlaznost. Jer on će svoje uzeti. A videću male partije da će, kad im se cenzus podigne na 180.000, šta će da ubodu. Jer sa visokim cenzusom, sa velikom izlaznošću, silne te male partice su prisiljene da se
kobajagim udružuju, gde se mrze ko Nemci između sebe i šta onda postaje cilj političke borbe, mandat? Za jednog ili dvojicu iz partije. Eto, to je cela priča. I ceo patriotizam se na kraju svede na što. To je, dakle, taj tehnički prigovor. Potpuno je besmisleno masovno izlaziti, jer to se ne poznaje u opštem količniku. Samo budala može, misli, može istrati 90% ljudi iz biračkog spiska. Puškom kad bi terali, nema fizički prisutno toliko sveta ovde. Nisu fizički prisutni, ko pod zemljom, ko u inostranstvu. Vama se svaki godin odseli iz zemlje, eto, između dva izborna ciklusa se odseli recimo 100.000 ljudi u proseku. Koliko u njih se zaista odjavi i kaže nemojte izbacite mi iz biračkog spiska? Za 10 godina to je 1.000.000. Ili ajde 800.000, nije važno. Jesi ko čistite biračke spiskove? Ne. Prema tome, ta priča o tome kako će visoka izlaznost da promeni nešto su potpuno netačne. Sa druge strane, postoji jedan ozbiljan moralni problem. Šta ćete na okupacijnim izborima? Budite časni ljudi, nemojte da učestvujete u igri koju zasmejavate engleskog i američkog ambasadora, uveseljavate ih svojim izlaskom. Zašto to radite? Vi ne možete sačuvati, ne znam, obraz srpstva. Svoj možete. To samo od vas zavisi. To ne zavisi ni od Vučića, ni od Dačića, ni od patriota, ni od ambasadora, ni od Obame, ni od novog svetskog poretka. Vaš obraz je samo vaš. I niči više. Ko će sukalja? Pa ne znam, je sukalja ko hoće. Na konačnom rezultatu, to je tačno, neće se ništa poznati. Na vama, na vašem obrazu će se poznati. To je to. E sad, kažu ljudi šta je rešenje? Kao, ajde ti predloži rešenje, šta je rešenje? Sabimo, što, naprotiv, probajmo da smanjimo izlaznost do te mere. Dakle, pitate me za rešenje, ja mislim da ovo, ne mora niko da me posluša. Nije mi ni stalo da me neko posluša. Ali, ako uspete sabijete ispod 50, ispod 40%, pazite, 50% je psihološka granica. Ako na izbore izađe 49% ljudi, to sasvim drugačije izgleda, iako i ti 49% je zapravo 60% od efektivnog biračkog tela. Ali, psihološka granica je 49%. Psihološka granica legitimiteta vlasti. Ona može vlada sa jednim glasom, to uopšte nije problem. Izborni sistem je takav. Ali je teško vladati imajući u vidu da većina naroda neće nikoga. Da većina naroda, dakle, odbija politički sistem. Ja ne kažem da će iz toga se izrodi sad veliki prasak u 6 meseci. Ali je sigurno bolji put nego da se nekim opozicijama daje jedan mandat da uđu, pa drugi mandat da porastu na 20%, pa treći mandat na 40%, pa peti mandat na 51%, ko će to dočekati? Ovo je preči put. Prećete bojkotom stići do nečega nego što ćete stići gajenjem neke opozicije. Da ne govorim da gajenjem te opozicije zapravo veća šansa da odgajite evropejce nego patriote. Kako vreme prolazi. Kaže Zoki da se nije promenilo ništa i posle ovoliko promena je dokaz aktuelnost Nušićevih i Domanićevih tekstova koji su pisani, koji kao da su pisani juče. Pa, to je to. Kaže Lampedoza, veliki jedan teoretičar, kaže promeniti sve da se nije promenilo ništa. Ti što više menjaš, zapravo ti čuvaš bazu sistema. To je ono što sam pričao pre neki dan. Ti biraš ko će u predstavi da bude pop Ćira, ko će da bude pop Spira, ali ne možeš da izabereš da se igra Fema ili da se igraju Rodoljubci. Ti igraš pop Ćiru i pop Spiru. To je poenta cele priče. Tebi je nametnuta predstava, e sad ti kao možda biraš glumci. Čemu to? E, Mile kaže, čestitam na odgovoru pukovniku. Pa nema šta mi čestita, što slušali ste, mislim, ja tu nisam izmislio ništa. Dragan kaže, duhovna vertikala, otac, sin i sveti duh, predaka je pokidana. Upravo to je posljedica građanstva, malograđanstva i tako dalje, samo selo Srbina spasava. Zovi me budalom, ali ja to isto mislim. Mislim da onaj duh, onaj kod pomoću koga sebe prepoznajemo, onaj čip za samoprepoznavanje, tu leži. Mi kao građani, kad kažemo mi Srbi smo 914. 15. potukli ogonak, kako to mi?
Potukli su oni koji su živjeli na selu. Mi bi danas mogli, ne bi mogli potučemo jednu šiptarsku brigadu, mislim, o čemu mi pričamo. Stojan kaže, Jeličića Milane, provam sam onako užički, Jeličića Milane, odakle ti ideja da će se četvrtina onih koji se prezivaju, a možda i prozivaju na ić, odakle ti ideja da će to biti četvrtina? Ja se kladim 100 ml krvi i 100 grama džigerice, da će to biti 2/3 i preko toga. Pa dobro, ne znam ja procenat, to sam odvalio Stojan, nemoj sad da mi zameriš, nego prosto tako. Ništa, sad ću samo da odgovorim Ljubici. Gojković, pošto nikako se danas usaglasimo sa obavezama. Dakle, pukovnik Mihajlović kaže, samo trenutak, pukovniče, Milane, biće iznenađenje, glasat će se ne za prozapadnjačke puzače, već za one koji nisu za EU, već za Euroazijsku zajednicu i Rusiju. Svađanje Srbije sa Rusijom od strane Miličke nije slučajno, ali je i za rasvršćavanje. Pozdrav, Aca Mihajlović. Pukovniče, znaš šta je za rasvršćavanje? Ako mene pitaš. Dan najboljeg osvešćenja srpskog naroda je dan kad je Dinkić delio 17 evra. Tad je cela Srbija izašla do pošte da uzme ti 17 evra. Ne mogu se setim neke druge ideje za koje je Srbija izašla tako masovno na ulicu, uključujući 5. oktobar. Najveći dan u istoriji srpskog naroda, veći od 27. marta, veći od 5. oktobra, veći od bilo čega je dan kad je Dinkić podelio 17 evra. Iznenadili su me, kaže Zoki, neki stavovi profesora Brdara u učerašnjoj emisiji. Imali smo trojni pakt i 27. mart, imali smo Rambuje i NATO bombardovanje, imamo danas Rusiju i Europsku uniju. Stalno smo dolazili u situaciju da biramo između dva loša rešenja. Mi svoju politiku nemamo, nama je za nauk da samo snažna država ekonomski vojno možda odlučuje svoju sudbini. Zoki, birali smo obično, što kaže, između tiganja i vatre, to je tačno. Naša politika, od kako se vodi na građanski način, stalno nas je dovodila u te izbore. Iz prostog razloga što građanska politika ne odgaja velike političare, odgaja velike mufljuze, svaka građanska politika. I zato narod mora krvlju da plaća njihove greške. Za Pašića je osobita sreća što je rat dobijen. Da je izgubljen rat, drugačije bi se o Pašiću pričalo. Drugačije bi se pričalo i o Mišiću i ostalima. Dobijen rat je čudo kao što je izgubljen rat čudo. To tako ide. E sad, šta možemo da biramo? Postoji jedna iluzija, dakle, može da se bira do jedne granice. Ja i danas mislim da su 27. mart, Rambuje i te stvari, negde u skladu sa našom etnopsihologijom. Jer, kako ti kažem, piše Cyrus Schulzberger u svojim memoarima, pričah to već jednom, novinar Timesa koji je bio ovde dopisnik sa Balkana 3 ili 4 godine pred Drugi svetski rat, piše da su Englezi probali da izvedu neku vrstu 27. marta i u Češkoj. Ali nije bilo ljudskog materijala za to. On kaže ovim rečima, ali Beneš, predsjednik vlade Čehoslovačke tadašnji, je bio oprezni Čeh, a ne neustrašivi Srbin. Naša etnopsihologija je takva, burna, planemo lako, posledice mogu budu strašne, ali ti sad ne možeš da postaneš Čeh da bi izbegao posledice. Kako ćeš sad ti da budeš Čeh? O tome se radi. Često to i nije pravi izbor. Ti to ne možeš da izabereš, to bukne iz tebe. Kao što nisi izabrao da se pobiješ u kafani. Nisi ti krenuo u kafanu, se pobiješ, znaš. Nisi birao to, nego prosto onaj reč, dve, ti za sifon, sode i tako to ide. Mislim, nije to uvek i ti si tu potpuno pravu. Ja mislim da otprilike misliš ovo što ja. Josip kaže, samo trenutak. Josipe, gospodine Milane, smatram da mediji, nevladine udruge, stranke, političari i svi oni koji se obraćaju građanima, u stvari su nositelji i promoteri felaškog, staračkog raspoloženja. Današnji građan je drugo ime za modernog felaha koji svojim ponašanjem i življenjem doziva zlu kob, a nada se sreći i pravdi. Ima li većeg i tragičnijeg proturečija? Josipe, imam utisak da ste vrlo dobro razmislili o ovim stvarima, bar ako mene pitate. Za slušalce, felaška raspoloženja su
dobila ime po onim raspoloženjima koja su vladala u starom Egiptu posle vremena slave. Kad je Egipat prelazi iz ruke u ruku, a to ravnodušno stanovništvo kome je bilo svejedno ko će ga okupira, se zvalo Felasima. Dakle, samo čuvaj mi život, a radi mi šta god hoćeš. To otprilike je ta filozofija i tačno građanin je suštinski Felah. Tu ste potpuno u pravu. Pauza, sa vama smo ponovo za 10 minuta. Vraćamo se u Dnev Srbije, evo sad sam se čuo sa Ljubicom, nećemo je uključivati danas, u ponedeljak će biti, pošto će biti protesta preko vikenda, pa da onda to prebobamo zajedno. Mićo kaže, Milanče, nisam toliko pametan da drugima savjetujem šta da rade povodom izbora, izaći ili ne, ali ja lično ne vidim nikakav smisao izaći. Kome da poverim svoj glas, da sam ikada čuo da je u izbornoj kampanji, osim floskule, ne u NATO, ne u Evropsku uniju, neko od stranaka rekao da će ustrojiti strane ambasade, da se ponašaju u skladu sa njihovim kodeksom, koji kad su akreditovani u drugoj zemlji, ili da će iz državnih struktura izbaciti sve strane savjetnike, da će dovesti u red rad silnih NVO i da će insistirati na pravilima izbornog postupka. Pročišćeni birački spisku i isto vreme za nastup na medijskom predstavljanju, kako to da danas niko nema zamerke na sve ovo navedeno, zar je samo mister cenzus prevasudni cilj svih njih? Pa oni imaju neku zamerku, ono malo priplakuju, kao nisu dobri izbori, nisu dobri uslovi, pa opet ću izaći. To tako ide. To tako prosto mora bude. Davno smo se mi rastali sa logikom zbijanja. Pozdrav, kaže nešto, dokle se stiglo sa onom pričom o povratku na selo, ono u vezi zajednice. Nigde još nismo stigli, ja se nadam da ćemo sledeće nedelje moći napravimo jednu emisiju, ali ta emisija treba se najavi. Ne ono da nego da ljudi znaju kada prisustvuju emisiji, ako je o tome reč. To nije banalna tema. Dobro, kaže Ljubica, samo da vidim kada će oni protest da imaju, da li u isto vreme kada, važi Ljubice, ok, čujemo se i to je to. Dakle, o čemu se ovde u stvari radi kad pričate o svim tim stvarima? Ja čujem mnogobrojne argumente za, protiv i tako dalje. Ok, ko sam ja da sporim nekome njegove argumente, i te, ne pada mi na pamet. Dobri su ti argumenti za tebe, radi kako hoćeš. Ko sam ja, ali slušam priče koje su, pitam dobro, šta je patriota, pošto čujem neke argumente rasprave kao, eto, nije krao nikada, on je dobar patriota. Pa kaže, ne može to da bude merilo patriotizma, ko je krao, ko nije krao, pa valjda se podrazumeva da ne kradeš. Kakav je sad to ekskluzivitet? Svako ko nije ukrao je patriot. Pa nije to dovoljno. Nije to dovoljno. Mnogi iz Srbijanci nikad nisu ništa ukrali. Pa nisu patrioti. Dobar dan. Dobar dan, Dušan. Zdravo, Duje. Pa, evo, ja mislim da je ona stara tema da se mora, kako da kažem, vaskrsnuti i na nju da se moramo usmeriti, inače šanse nemamo. Izlazne izbore može šetnje radi, ako je, doktori preporučuju 30 minuta dnevno šetanja brzim hodom, znači tako nekako treba podesiti to, otići nekoliko puta do birališta i vratiti se kući, ne izaći na birališta, mislim, jer mi imamo RTS2, dakle, na kome smo izborili da gledamo kako skupštinske prenose, dakle kako skupština maltretira i radi šta hoće, odnosno većina. Dakle, opet nemamo mogućnost da gledamo ono što je bitno. Znači, nemamo reprezenta opozicije. Mi moramo da izborimo, kako znamo i umemo, RTS2, jer finansiramo to i preko poreza, a verovatno i preko pretplate i ne znam nija kako. RTS2 mora da pripadne drugačije mislećim ljudima. Na RTS2 mogu biti pozivani eventualno kao gosti ovi iz vlasti, ja ne vidim razlog jer oni imaju sve druge mogućnosti. Dakle, RTS, znači jedan program koji pokriva celu teritoriju Srbije, mora biti mesto odakle će se čuti glas opozicije. Glas ne mora opozicionih stranaka, nego slobodno mislećih ljudi. Drugačija pesmica da se čuje malo, ne jedna ista pesmica stalno. Ista pesmica, znači mora jednom da se dovuče tamo nekako Milan Milenković, da ga čuje, znači teritorija Republike Srbije, može i šire, ne znam kolika je, šta pokriva sve RTS.
Dakle, pokriva otprilike jedan deo srpskog naroda. Bitno je to. Kako će, na primer, Milan Milenković ili bilo ko drugi, da se dovuče kako, znači, evo, na primer, Milan je ograničen na snaga naroda, možda ga više ljudi sluša na Novom Zelandu nego u Srbiji. Znači, imamo ograničenost ovog medija, ne možemo da ga proširimo nikako. Ja mislim da je, sad slažem se s tobom, do jedne granice, od jedne granice da vidiš i ne. Jer mislim da je ograničenost ovog medija dvostruka. Postoji ograničenost u tom pogledu, dakle, rasprostrtosti. Da li može se rasprostire više, ali bitno ograničenje ovog medija se sastoji u nečemu drugom. Da ti kažem prosto, ovo nije Farma i nije Veliki brat. U tom smislu ovaj medij je ograničen jer ne može se obraćati čitavoj populaciji. Ako razumeš šta hoću kažem, naravno. Ljudi hoće samo lake sadržaje i to je nepremostiva prepreka. Ti kad bi mu dao ovo, umorilo bi ga za 30 sekundi. Naravno, na osnovu ponude Farme i ostalih, znači narod možda se odlučuje za prednjicu Kristijanovu ili zadnjicu Staninu. Znači, toliki je taj edukativni, odnosno što Srbi kažu, obrazovni domet tih televizija. Mada znaju da imaju i niske udarce, da, vrlo kad treba u politici, to zbog toga pre svega i postoje, a navlače ljude sa onom Kristijanovom prednjicom ili zadnjicom, zavisi od afiniteta. Ja. E, ali mislim da se RTS 2 mora izboriti. Imamo nekoliko tih genija koji su pokušali do sada da jurišaju na televiziju. U jednom od tih juriša sam ja učestvovao i osetio šta znači suzavac. Taj genij me nos duplirao onako jer me vuko za nos, ali bez toga ne vredi, ne možemo... Ne može se, znači u tom drugom programu se, znači ne bi smeli da budu samo suvoparni politički traktati, nego bi to moralo na raznorazne slikovite, popularne, prilagoditi izlaganja narodu. Dakle, ne idu to samo citati, ne znam, ajde da citiram Kanta i ovo ono, zato što se onda taj program gasi. Mora da bude i konkurentan toj Stani i tom Kristijanu. U tome i jeste, znači, taj napor, ta veličina tog napora koji se traži od ovih koji sebe nazivaju opozicijom, znači da osvoje televiziju 2, RTS 2, i da budu interesantni na toj televiziji, a ne da budu nešto od čega može dupe Stanino da bude interesantnije. Dakle, cilj bez osvajanja te nacionalne frekvencije, na koju imamo pravo, koje finansiramo. Znači, imamo osnova zašto bismo je tražili. Nemamo šta da tražimo uopšte. Ni ovi razgovori ne treba da postoje. Nema demokratije, nema stranaka, nema izbora, džaba razgovori, možemo da razgovaramo, ovo ne mogu sad se setimo o nekim temama koje nemaju veze, mislim, ono, o tapanju glečera, da li ide kako novo ledeno doba ili kraće globalno topavljanje, možemo da lupamo, da mlatimo prazno samo na razne načine. Suštinska je to stvar. Sledeća stvar koja me nervira kod snage naroda. Kako da prebacim prilog sa mog računa preko interneta na vaš račun? Novac, kako da prebacim? Kad vi dajete samo broj računa, a on neće da primi, to su nepotpuni podaci, traži poziv na broj, traži ulicu i broj, traži adresu i tako dalje. Ne, preko PayPala ti ne traži ništa od toga. E, ne, pomozite preko žiro računa, ja nemam... A preko žiro računa? Žiro računa, dat je samo žiro račun bez ovoga poziva na broj i ostalo. Ja mislim da poziv na broj ne postoji uopšte. Neće da primi onda. Nepotpuno popunjen obrazac i ne prima. I zato imate, zbog te omaške, verovatno imate, kako da kažem, manje priloga. Sami ste sebi korogozim, pucali u nogu. Pa ja ću ga znati, ja pravo ti kažem, ne znam, sad si me zateko, Pomozite, radio broj žira računa pa da ga ne čitam. Ne znam kao ti kažem, ja nikad nisam pomogao radio na taj način, tako da stvarno ne znam. Tako je, Milane, nego naše je da odvojimo po neki dinar, nego znači mora da bude poziv na broj. Ona cela uplatnica mora biti, kako da kažem, formular mora biti popunjen.
E, a ovo samo broj računa nije dovoljno, ne prima ga. Evo, to može Vedran da izvede tamo taj hokus pokus, recimo hoće da uplati 50 dinara, videće da će ga sistem odbiti jer nije ubačen poziv na broj i ostalo. Ubacite poziv na broj, odnosno i adresu, koja ulica, koji broj, neće primjeni bez toga. Mora bude kompletno formular popravljen. Ajde, mislim, ja pravo ti kažem pošteno, stvarno nemam pojma, mislim, što god bi ti rekao sad. Vidim da niko do sad nije prijavio taj problem, tako da... Evo ga, Dušan prijavio taj problem i pokazao na cilj koji se zove RTS 2. To, inače, bez toga ne vredi. Mršavo. Mršavo, zato što oni koji su ubeđeni u, kako da kažem, u ovu priču, oni su ubeđeni, ali ne možemo da pomerimo onu skazaljku na vagi, ne možemo da pretegnemo. Bez medija. Ili kad bi ovaj medij imao nacionalnu frekvenciju. Meni je sve jedno kako će, da li je to RTS-2, ja sam uhvatio toga. Nacionalna frekvencija košta za radio bar 10.000 evra mesečno. Trošku i Ratela, RRA, 300 čuda, Sokoja... Toliko bi koštalo? Toliko. Minimalno. Pa to je mnogo. To ne znam... To je nestvarno mnogo. To je stvarno mnogo. Da. Tako da težiti frekvenciji, to u ovom trenutku bar nema nikakvog smisla, kako bi ti rekao, veći čar nego, on pojao čar vajdu, znaš kako. A onda Joe Bagerista i juriš na RTS-2. Ja ne znam kako, šta drugačije. Kako drugačije, interes je i patrijarha i srpske crkve i svakoga da se čuje glas naroda, a ne da manjina ovog, ma kakvog kvaliteta, vuče za nos onaj drugi deo naroda i da mu ne da ni da pisne. Mislim, ja mogu da vrištim ovde kod mene u selu, ali to se ne čuje. Ja mogu da pričam, mogu da me zatvore kao ludaka. Znači, ja hoću da se moj glas čuje. Gde da se čuje? Čuje se, znači, na snazi naroda. Ja hoću da onda snaga naroda ima nacionalnu frekvenciju. Ne može jer je preskupo, nemamo pare. Znači, moramo da osvojimo RTS-2, jer ga mi finansiramo i Milan ga finansira. I Milan i Dušan. Svi ga finansiramo, a dajemo im ga da rade šta hoće. Da. E, pa to nekako, kad bi mogli tu, inače, bar u nekim sledećim izborima da imamo tu tešku artiljeriju. Inače, bez toga sa lukom i strelom, kamenom, sekirom i šta ja znam, ovako kako mi pokušavamo, ne... Teško je to uraditi, jako teško. Jako teško, mislim, bez nekih strahovitih nemira koji, ne znam, nije, pa sve, makako da se završi, dođu Englezi i kupe lidere koji su... izveli promene. da, onda, da, koji su izveli promene. Tako je. Eto, ja ne bih više. Važi, hvala ti, Dule. Hvala mi. Prijatno. Evo ga Srđan na Skype-u. Alo, Srđan, zdravo. Alo, sine, si tu? Da, jesam. Dobro, gasi samo stream i to je to. Aras, pa isključio sam, je li neka mikrofonija ili... Da, nešto se čulo na trenutak, a sad je dobro. Aha, važi. Pa ništa, pa da progovorim nekoliko rečenica o izborima, to je ono što mi je najinteresantnije. Nisam slušao poslednje dve emisije, nisam bio u prilici, vi niste promenili svoje mišljenje. Ja svoje mišljenje, dok sam živ, promeniti neću. Posle toga je sve neizvesno. U nekom drugom životu možda i budem odlazio na izbore. Dobro, pozdravljam. Ali, ajde, na primjer, da pokušam malo ja da branim sada DSE, tako je moje mišljenje potpuno i neki sa vašem, ali bih čisto pokušao. Mene interesuje samo da li ste ljudi razmišljali u ovom pravcu, na primjer, DSE kao i bilo koja stranka, ja pa se trenutno na ovom opoziciju. Srđane, gubim te... Ništa, prekidam, nema problem. Ajde, sine, pa pozovi ponovo ili da probamo nekako da se pomeriš negde, da... Rade kaže... Dobro, Rade, da. A ne, ovo je Rade, samo jedan trenutak, nešto mi sporo izbacu ove poruke. Kaže, Rade ovako, pozdrav svi snagašima, slažem se sa vama da ne vredi izlaziti na predstojeće izbore, pitanje je šta preduzeti. Ja imam jedan predlog, a vi procenite da li je pametan, pa ako jeste, ajde da se organizujemo. Koliko znam, na dosadašnjim izborima nije bilo zabranjeno iznositi glasačke listiće i upravo to su SNS i DS koristili za kupovinu glasova. Predlažem sledeće, da mi koji smo protiv ovakvih izbora odemo na svoja biračka mesta, uzmemo glasačke listiće koje potom damo drugima koji će te listiće u svoj da ubace na svom izbornom mestu. Manjak listića u kutijama je dozvoljen, ali višak nije. Na ovaj način možemo da poništimo
i nateramo ih da ponove glasanje, bar na polovini izbornih mesta. Smatram da nam je ostala gerilska borba, malo zezanja s vlastima nije na odmet, a ko zna, možda nešto i proistekne iz toga. A kako ti misliš da dobiješ listić, a da prethodno nisi potpisao u zapisniku da si prisutan? Šta ti misliš, dođeš, dobran, dajte mi listić, on kaže, ti listić, ti odeš u WC i iskoristiš ga. E, nisu oni tako naivni. Drugo, ne treba se koncentrišemo na to kako ćemo tehnički da izvedemo te stvari. Treba odbiti igranku u celini, a ne odbiti segmente igranke. To je još jedna zamka u koju upadamo. Vidi, Vučiću treba 67% da promeni ustav. Nema šanse da on u koaliciji sa još nekim nema 67%. Dakle, nikada Zapad, nikada Vučić ne bi pristali na neke izbore gde unapred to nije obezbeđeno. Šta sad treba se desiti? Treba se desiti sledeća stvar. Oni ne dobiju 67%, dobiju 63%. U sve moguće koalicije evropske dobiju 63%. I ne mogu da promene ustav. Pa to je nemoguće. Oni moraju, dakle, u sklopu celog dogovora je da koalicija evropska mora da ima 67%. Verovatno i više u celoj toj priči. Tako da, ja, kako da kažem, Vučić ako dalje hoće da drži opsenu, on mora da dobije isto ili približno koliko je dobio prošli put. Sve manje od toga će se osjetiti kao slabost i breša će se sve više otvarati. Tehnički da se nešto reši na izborima neće moći se reši. Ova ideja je vrlo simpatična, ali ti glasački listić ne možeš da dobiješ ako nisi potpisao već tamo. Bar ja tako mislim. Ne verujem da daju na obraz glasački listić. Samo trenutak, Mićo kaže... Čekaj, Mićo, vidim gde je, kaže, žao mi što se ne čusmo s našom Ljubicom from Montenegro, a kad ona već nije tu, da svoj komentar, šta ti, Milanče, misliš, imali šanse da nam američki prijatelj uvali nekog zatvorenika iz njihove baze Guantanamo? Evo predloga, neka ga smeste u neku kulu u Beogradu niz vodu. Prvo to, a drugo, da li si čuo da je bajni analitičar Branko Radun, alias Vidodan, kooptiran upravni odbor RTS-a. Mislim, kad već nisam mogao da odlučim ko će biti direktor državne televizije, bar mogu preko svog čovjeka da Buljoševića zezam. Mićo, Branko Radun je činio neke usluge vlasti. I sad je nagrađen. To ne nikakve veze nema ni sa čim. To prosto tako mora bude. To je kosmička stvar. Nema veze sa znanjem i neznanjem. E, dobar dan. Dobar dan, Ivanče. Zdravo, zdravo. Gde si, Žile? Evo me, kod kuće sam trenutno, pa slušam te i vidim da uglavnom svi koji se javljaju pokušavaju da nađu izlaz u tako što će da izvrše promenu neku koja će da rafiniše demokratiju i da tako ta čista demokratija nama donese spas. Samo da se popravi demokratija, sve drugo je okej. Okay. To je nemoguće, kogod o tome razmišlja, to ne postoji način pomoću koga bismo mi to izveli. Evo, ajde sada pretpostavimo da nam poklone nama koji drugačije mislim od njih sve medije i pravo da 24 sata pričamo šta god nam padne na pamet i da tako dobijemo mi 90% glasova, dobijemo ogromnu većinu u skupštini. Šta bismo mi s tim? Pa mi bi mogli da izaberemo našu vladu, ali bi tamo čekali neki gladni penzioneri, neki radnici koji su izgubili posao, pa i oni gladni. A nama privreda razorena, poljoprivreda razorena, sve razoreno i opet moramo na kasicu kod onoga kod koga ovi sad idu. Prvu penziju ne možeš da isplatiš. Ne možeš da isplatiš prvu penziju, moraš da ideš kod MMF-a. A ne smeš pre izborima da kažeš ljudima neću moći da isplatim penzije, nećeš dobiti izbore. Jeste, i onda nezadovoljni narod kreće i obesi nas na trgu. A diže ti Nataša Kandić, celu strukturu i svi ostali protiv tebe. Jeste. Znači, ti pozoveš policiju da te zaštiti, policija kaže ne možemo zauzeti. Da, pa ne možemo mi to tako, mi smemo na narod. E, to. Da su svi ti koji treba nešto da urade za nas, već debelo plaćeni i odavno naučili da slušaju drugoga gospodara, tog starog, a ne novoga koji ćemo biti mi. Ja. Zato ja tebe pozdravljam kad ti kažeš da ovaj popravljanje demokratija ne postoji, to je već mrtvac, i kako će mrtvac nekoga da spasi?
To je interesantno, stvar, viš koje zablude postoje kod Srba još uvek. Srbi su branioci demokratije kao što su bili branioci komunizma kada je već bio u komi. Pa jeste, mi smo zadnji, ajde da posmatramo samo ovu staru Jugoslaviju, zadnji narod koji je shvatio da Jugoslavija nestaje, a mi smo imali najveći interes da to rasporimo. Da, tako je. Jednostavno smo mi takav narod, da li je to sujeta, da li je genetski zapis, ja ne mogu da dam odgovor na to pitanje, ali evidentno vidim da je demokratskim metodama nemoguće doneti neku promjeru, a sad ako neko pita kako, pa ne znam, rekao si sam da je to pitanje od milion evra. Vrlo teško pitanje. Čovjek, ja ovako bar mislim, ono što može da uradi je da ne učestvuje u igranci. To je ono što je u ovom trenutku moguće. Jeste, jeste. Ne može niko posle bar da izađe i da kaže, slušajte, ja imam legitimitet od 35% izašlih na izbore i ja mogu da radim ovako i ovako. On će raditi to svakako i sa 35% koji izađu na izbore, ali nema legitimitet. Ovako, ma to već u očima na izbore, naroda, da, to već u očima naroda drugačije izgleda. Kaže, vidi jebote, pa njega ne ceni niko kako sad da vlada. Ne može da se poziva na to, onda dolazi u situaciju da vlada u ime nasilja. Znači, to je već druga situacija. To je već druga priča. I to je mnogo onda bliže slobodi. Jeste. A to pre neki dan, kad je bilo to, slušao sam te, pa nema, postoje samo proevropske stranke i one koje će postati proevropske kada bude trebalo. I o kakvim izborima i o kakvoj demokratiji ti možda pričaš? Valjda će pre dozlogrditi narodu ako bude vlada sa 35%. Pa sigurno neće biti isto kao kad može se pozove na visok legitimitet. To što bi Srbi hteli da vide iz udarca pobedu na izborima, pre će da vide poraz nego pobedu. Jeste. Sad, kad bi moglo, ajmo svi da srušimo Vučića, ajmo sad, na, ko će brega sruši? Gde živite? Ste svesni o čemu pričate? Ko je taj ko će ga sruši? Ko? Treba da ima narod. Prvo treba da ima narod. Ja sam pre možda mjesec dana razgovarao sa jednim čovjekom, on je advokat po struci. Nije uopšte diploma i zvanje neko merilo da ti možeš na osnovu toga da vidiš stvarnost. On čovjek lično kaže, ja sam pre 12 godina mojoj ženi, koja je isto tako advokat, pričao šta će da bude i šta će da se sve izdešava. I ona je, kaže, sa gnušanjem to odbila, samo mi citirajući demokratska načela i parole. Da bi tek, kaže, ove godine shvatila ono što sam ja pre 12 godina shvatio, a kaže, radi se o pismenoj ženi. Nema veze, tebi škola daje, to je ono što ljudi vrlo teško razumeju. Škola ti daje jedan veći fond informacija, ali način, zaključci koje ti izvlačiš iz tih informacija ne zavise od škole, to zavisi od tebe. Baš tako. E, i ti ako imaš fond znanja, ja znam mnogo ljudi, pa i kroz studiju je prošlo mnogo ljudi koji imaju vrhunski fond informacija, ali ne znaju šta će s njima. Izvlače pogrešne zaključke iz toga. Prema tome, obrazovanje ima smisla, možda je to sad rđava misao, možda će se neko i naljutiti. Obrazovanje ima smisla samo za onoga ko ume da razmišlja. Onaj ko ne ume da razmišlja, džaba se obrazova. Pa on suvoparno citira ono što je na pamet tamo. To su šeme. Šeme. On ne vidi život, nego vidi šeme. Tako da, generalno to ne znači ništa. Znači, obrazovanje nije dovoljno. Ono jeste poželjno, ali nije dovoljno. Iako uđeš u vrzino kolo koje se zove demokratija, ti nikad nećeš vidjeti izlaz. Tebi su trasirane i putevi u demokratiji kako moraš da se ponašaš da bi to bilo demokratski. I ako ti ne istupiš iz tog šablona, ti si prepariran već i služiš svrsi. Ako si ti postavio šemu da je demokratija najbolji oblik vladanja, tog trenutka si sebe već ograničio i to je kraj. Ti sad samo tražiš bolje puteve za demokratiju. Ne pada ti na pamet da bi moglo biti nešto drugo, jer ti si postavio. To je najveći problem našeg školovnog sveta, bar ja to vidim. Večiti su popravljači demokratije. Baš tako, on vidi jednu manu koju trenutno uoči, a ne vidi hiljadu mana drugi koja nije uočio i on se sad koncentriše da reši tu jednu i ništa ne uradi, kad bi čak uspeo da reši, ali ne može da je reši. Kaže, promjena vlasti kroz institucije sistema i kroz legalan način. To kad ja budem... Koja je to žvaka, pa ja ne znam da li ljudi razmišljaju ikad o tome. Kad ja budem... Kako možeš ti da promeniš mene kad sam ja napravio sistem i odredio pravila?
prvo pravilo je da moraš da imaš ogromne pare da bi ušao u neku utakmicu. Pa kad potrošiš pare, a ja i dalje ostanem na vlasti, a ja to onda dodatno gnječim. Tu je Brdar juče briljantno pričao, ako si slušao, tu je Kvaka 22. Ti sad misliš pobedit ćeš sistem pomoću svoje inteligencije i lukavosti, jer nema političara koji ne misli da je preterano pametan. I sad misliš pobedit ćeš sistem pomoću lukavosti i inteligencije, pa i ako se to desi, što neće se desi, ali ako bi se desilo, ti bi time potpuno rasturio opet institucije, jer bi tvoja lukavost i inteligencija opet bili iznad njih. I opet bi obesmislio demokratiju za koju se boriš. Dakle, tu je Kvaka 22, ako se izabere demokratski put, dakle, ako neko zaista veruje u demokratiju, on veruje u kolektivnu pamet, u institucije, dakle, ne veruje u čoveka. A onaj ko veruje u čoveka, ne veruje u demokratiju. Jer sad Srbi hoće pola prase, pola jagnje. Znaš, ako može, do jedne granice da ja budem baja, a od neke granice institucije, to tako ne funkcioniše. Pa gde može, nema to pojma. Nema pojma, tačno. Kakvi? Demokratija je mrtva, to mora da se shvati i čak može da živi, to je jedan nakaradan sistem gde nikad najbolji ne mogu da isplivaju na površinu. To će, ona će da živi još dugo, ali ne kao demokratija, nego kao, kako bi ti rekao, prikrivena tiranija. Tako će da živi, a još će biti budala koji će vikati živela demokratija. I ona u suštini, kad pogledaš Milane, uopšte ne postoji. Naravno da nikad nije ni postojala onako kako je proklamovala. Samo tako zove. Ja mogu da recimo organizujem sistem i državu koja će se i dalje demokratskim načelima služiti, a da to uopšte nema veze. A da ja budem doživotni diktator, bez ikakvog problema. Da. Normalno, ja pustim pa 20 mojih stranki, dam ih medije i potpuno mi sve jedno ko će, ja pobedi, sprovodit će moju politiku. Kao ono što ti kažeš, pop Čira i pop Svira se igraju i sad menjaš glumce, ali šta te briga? Predstava možda bude malo manje kvalitetna, malo više kvalitetna. Vrlo prosta glumac. Pitanja za publiku koja treba treba svaku sebi da postavi. Prvo, da li je Vučić došao demokratski na vlast? Ako demokratija može da dovede na vlast takvog čoveka, onda nešto nije u redu s demokratijom, a ne sa tim čovekom. Pa mogli su da dovedu koga god hoće, isto bi ovako bilo. Ti dobiješ tamo smernice, dobiješ kuvare koji hrane tebe i porodicu, dobiješ obezbeđenje koje te obezbeđuje, znači, i dobiješ pare, i dobiješ spisak želja šta oni očekuju za te pare koje si da. Perspektivi da primiš. Pa ti sad biraj, znaš, hoćeš li da pojedeš arsenik u hrani ili će da podletiš pod kamion negde na putu. Cijela priča je vrlo jednostavna. Evo samo... To nije uopšte produkt naše želje, Vučić, nego, eto, dati mu mediji, ispričana nam priča koju mi volimo da čujemo, pa je on eto dobio. Mogu se zvati drugačije čovek, uopšte je nebitno, ovako bi nam isto bilo. Za publiku koja to ne zna. Ja sam čuo kad on lepo kaže, ja 4 godine nove tražim, posle te 4 godine više neće biti moguć povratak nazad. Od mene u selu kad kažu da nema više povratka nazad, to odmah grobari uzimaju lopate i... Odmah padne košulja, a, što kaže, za ono ko kopa. Jeste, odmah. Odmah kupuješ košulju. Znači, ko je normalan da čuje, neka čuje. Znači, za te 4 godine mora biti prodata Elektroprivreda, priznato Kosovo, razorena Republika Srpska, verovatno i Vojvodina i Sandžak, odeljane penzije, rasparčana Srbija, ko zna koliko provincija. Upravo to. Znači, to znači to. Ulazak u NATO pakt, onda će biti obaveza vojna da se služi i onda će našu decu, znaš, kad je ode dete u vojsku i tamo obuče uniformu. Eno ti ga dete u Afganistanu, a? Samo tokom noći se pročita naredba uzbuna, seda se u avion i ode u mirovnu misiju. Neće ni to zvati rat, znaš, mislim. Jer naše majke srpske, one ne vole to. I one misle, ako one ne vole rat, da je tu kraj priče. Mnogo će biti lakše ako je sin poginuo u mirovnoj misiji nego da je poginuo u ratu. Da, normalno. Majčinsko je to srce. Jeste. One misle, mučenice, da to što one vole da ne bude, da neće biti. I da ovaj što priča da to neće biti, stvarno neće biti. Nikako da se sete, su rekli neće dirati penzije penzionerima, pa evo oderaše ih. Ja, oni da, samo zaboravljaju. A to kad slušaš obećanje, to je ludom radovanje. Je znaš, Žile, kako je Hitler došao na vlast? Hitler? Da. Pa tamo su bili isto neki izbori. Potpuno demokratski došlo na vlast. I da stvar bude interesantna,
demokratski je po Vajmarskom ustavu uveo vanredno stanje. On nije imao ograničenja za vanredno stanje, nije Vajmarski ustav imao, i Hitler je uveo trajno vanredno stanje. Ali sve po zakonu, nikad nije prekršio Vajmarski ustav. Dakle, demokratija je strukturalno slaba, ona u sebi krije minu, to nije nešto što je spolja uneseno, nego je ona sama po sebi takva. Samo što ljudi to neće vidjeti. Ti kad dođeš na vlast, ako imaš dovoljno moći, ti možeš da uradiš šta hoćeš. Možeš da uvedeš i vanredno stanje i isto vidiš, kako ti kažeš, da ga pravdaš demokratskim načelima. Pa evo ti, kod nas je bilo uvedeno vanredno stanje 2003. godine posle ubistva Đinđića. Međutim, naš ustav tada nije predviđao uvođenje vanrednog stanja na celoj teritoriji, na čitavoj teritoriji Republike, nego je ustav predviđao na delu teritorije može da se uvede vanredno stanje. I onda pitaju Šutanovca, kako ste uveli vanredno stanje u celoj Srbiji? On kaže, pa nismo, na Kosovu nismo. E, to ti pa nađeš uvek. A i ne moraš čak ni da se pravdaš. Izađeš jednostavno ko Vučić ovako i kaže, tako se tamo. Meni hoće. Tišina tamo. Tako se meni hoće. Da. A šta biste vi, da pustim ja da rulja i kriminalci sruše legitimnu izabranu vlast i da većinu i Srba nanesu zlo. E pa ja između toga da se malo ogrešimo ustav i da zaštitim interese Srba, ja sam se odlučio ovako. A vi novinari i vi što pitate mene kad dođete na izborima na vlast, vi radite kako vi hoćete. Da. I šta, je, šta ćemo onda dalje? Kandidujte vi svoje programe i pobedite na izborima. Lepo na demokratske izbore, pobedite pa ukinite vanredno stanje, sudite meni. Ali dok se sve to ne desi, morate slušati mene, jer ja sam legalno izabran. Da, a mogu budem prgav. Eto, i demonstriram koliko sam već sad prgav, na prvo pitanje, a drugo, ako ste hrabri da postavite, izvolite. Tačno tako. I onda slušam te naše priče, znači te priče kako popraviti demokratiju. Ljudi se iscrpljuju detaljima, traže procedure koje bi mogle da poprave demokratiju. Ona je strukturalno slaba. Dakle, ljudi ne znaju da je demokratija dokaz pada jednog političkog oblika. Znači, kad se pojavljuje demokratija, to je već pao politički oblik. Ona se okreće. Ona je onaj moment kad se jedna civilizacija okreće naniže. Tako, i to ko zna koliko je puta u istoriji ljudskog roda rotiralo. I evo sad smo mi slučajno živimo u tom sistemu, samo što su sve istorijske činjenice falsifikovane i drugačije nam se prikazuju, pa mi nemamo ni mogućnost da, gledajući istorijska fakta, donesemo pravi zaključak. Oni što budu živjeli u diktaturi, njima će se servirati kako je diktatura najbolji oblik vladavine. Mislim, otvorena diktatura. Naravno. Nama se servira da je demokratija, ljudski vek je relativno kratak da bi zapamtio sve te juče teme. Mi priča jedan a onda momak, se istorija prilagođava tome i eto. Juče mi priča jedan momak koji je inače politikolog po struci, kolega, kaže, ali demokratija, pazi, šta je odbrana demokratije, kaže, ali demokratija je postala standard. Šta to znači? Znaš, to ti je sad razlog da ona postala, jer je postala standard. Kako u Saudi Arabiji nije postala standard? Pa nije, tamo je drugi standard. I tamo je to što oni proživljavaju standard. I pa, oni iz to ti priča. Njihovog ugla gledano je to njima potpuno normalno, a demokratija im je nelogična. Upravo to. Znači, ne postoji univerzalni standard. To je pronalazak teoretičara. To nema veze. Moraju prvo te bombarduju, pa onda demokratija. Ne može, znaš, mislim. Onda postaje standard. Pomoću nosača aviona, ona postaje standard. Nekog boli više, nekog manje, ali može. To tako ide. Mislim, te priče su meni krajnje naivne. Ljudi, o čemu se radi? Pričah već. Onaj ko je rođen, recimo, 41. a umro je 79. Za njega je socijalizam večan. Da. Znaš, onaj ko je rođen, ne znam, u Engleskoj 850. umro 950. Za njega je demokratija večna. Dakle, mereno jednim ljudskim životom, sve je večno. Život je kratka stvar da bi ti na osnovu tvojeg iskustva mogao nešto da vidiš. Yes. Ako nećeš duboko da se zamisliš. Yes. I ako imaš čime da misliš, i to je uslov. Pa to je broj jedan uslov. Yes. I ako nije nemaš lepo čime reći da misliš, možeš ti da donosiš nakaradne zaključke 300 godina kad bi živeo. Ali nije lepo reći. Danas ne smeš da kažeš, uvrediš nekoga, to je politički nekorektno kad kažeš nekome ti nisi u stanju da razumeš ovo. Pa eto, zato i jeste ovako. Učite to, đaku više ne sme da kaže. Pričao si ti o sujeti pre ne znam koliko dana. Ne. Sujeta je opasna stvar koja se eksploatiše od onoga koja je na vlasti. Jer tebe vređa, Žiko, kad ti neko kaže da ne razumeš nuklearnu medicinu?
što bi me vređalo, pa ja bi bio glup kad bi istrajao u tome da ja razumem to. Ali mi smo danas uvredljivi, kažeš nekom, vidi, ne razumeš ti pecanje, on kaže, ko ne razume, pa ima šta, pa nisam nikad pecao, znam sve. Nije nam dozvoljeno da se bavimo nuklearnom fizikom. Sve. Ni nuklearnom medicinom. Nije nam dozvoljeno, zato što nismo mogli da završimo te škole, ni da se pojavimo čak ni na nekom predavanju. Ne. Ali nam je dozvoljeno da se bavimo politikom i što skaradnije mislimo na tu temu, budemo lakše i bolje eksploatisani, pa i njima i odgovara da nam stvaraju lažnu sliku kako smo svi ekstra sposobni političari, kako se mnogo dobro razumemo u to. To je najvažnije, tako ti stvara iluziju. Stvarno te podilaziš, najnižem elementu. A najniži element se razlikuje od ozbiljnog elementa, on se razlikuje po jednoj stvari. On misli da zna sve. To. Znači, ljudi ispituju granice svoga znanja, ali samo pametni ljudi ispituju granice svog neznanja. E i sad, ja slušam ljude na dnevnoj bazi, evo jedan mi danas kaže, slatko sam se smeo na Facebooku, pazi, možda je dečku u pravu, ja to ne sporim, ali kaže, ne poznaješ ti političku situaciju u Srbiji, kaže on meni. On tebi kaže. Kaže, dečko, meni ima 20 godina i kaže, ne poznaješ ti politiku. Okej, možda je on u pravu. A on poznaje. Pa možda poznaje, znaš, dozvolio mi čak i tu mogućnost, ali mislim da niko u Srbiji ne poznaje političku situaciju 30% bolje od mene. Poznaje neko 5%, 10% bolje od mene, ali to nije dovoljno, to bude druga politička situacija, kako bi ti rekao, da ti dođeš do jedne granice kad više niko ne zna mnogo više od tebe. Ima ljudi koji znaju više, ali sad broj onih koji znaju... Pa slušaj, dovodio si ti u tvoje emisije puno diplomiranih politikologa, gledajući diplomi, to su ljudi kada niste obrazovani kao i ti, zaočekivati je da podjednako dobro se razumeju te stvari. A pričali su, brate, nebuloze koje najgluplji čovjek, ako se duboko razmišlja, bi ukapirao da nema veze s mozgom. To je tako. Opet se vraćam, znači da na to da diploma nije merilo razumevanja. Ti si pošteno završio fakultet i onda si seo i razmislio i video šta je tamo tebi priznano pogrešno. Onda si sam doneo zapiske, znači, a oni to nisu uradili. Oni su ostali u okviru knjige koju su čitali. Ma, pazi, škola otprilike služi samo za jednu ozbiljnu stvar. A to je kad sutra nešto učiš, da znaš u koju sošku treba šta da staviš. Dakle, ona ti daje manje više prazne soške obrazovanja. Ono ti ne daje sad sva znanja ovog sveta. Završio si fakultet i sad si mnogo pametan. Pa kod tebe da dođe u firmu ili ne znam gde na selo, da dođe, evo, dođe diplomirani agronom, on ima da uči od tebe. On teoretsku postavku možda zna bolje, da ti drži slovo, znaš, ali mora da uči od tebe. E, to je tako, dođeš kao oficir u kasarnu, pa od podoficira učiš, znaš, da. Pusti ti to što si ti oficir, to je tako. Imali smo mi situaciju, dođe diplomirani agronom da nam drži predavanje kako uspešno da posejemo, kako uspešno da oberemo, i kad mi saslušamo njega, ćute ljudi i ne znaju ni da postave pravo pitanje. I sad ja pitam, dobro gospođice, pošto je dama bila u pitanju, možeš li ti nas da naučiš nešto drugo, to što si pričala, mi ćemo lako da sprovedemo kad bi mogli. Gdje ćemo mi da nađemo pare za toliko đubrivo, za toliku hemiju, za tolike zaštite, a što je još bitnije, gdje ćemo mi da prodamo to i da naplatimo? I ako i to nam nađeš, hoće li biti kakve razlike u parama u našu korist između toga što ćemo da kao naplatimo i između ovoga što ti sve ispriča da treba da uložimo. I zaglavi cela priča. Znaš li ti nas da naučiš to, a kako ću da uzorem i koliku dubinu i kako ću da posejem, na koji razmak, to nisi ti trebala ni da nam pričaš. I ona počne se češe i ne zna šta će da kaže. E, to je to. Znači, njeno znanje je u tom domenu, ali ekonomija nije u njenim rukama i ona priča o stvarima koje bi trebale da budu, a sad mi treba da nađemo pare kako ćemo to da uložimo i da nađemo način kako da preživimo kad uđemo u minus u toj proizvodnji. Ja sam razmišljao, znaš, slušajući više sam neka predavanja, bio jedna moja prijateljica je držala ta predavanja, pa sam išao više njoj da učinim uslugu nego što mene interesovao. Priča o organskoj proizvodnji. I sad sve to vrlo simpatično izgleda, znaš, kad to neko tako predstavi kao... To je, a normalno, vidiš, kao i političar kad priču pred izbore, to je isto. Jeste. I onda ti čuješ kolika su ulaganja, koji su uslovi i tako, kaže, taj proizvod košta i do 3 puta više nego ovaj običan, a on rađa 3 puta manje, na primjer. Baš tako, a muka neviđena da bi se to... Dok ti dobiješ sve sertifikate, drugo, gde je tebi u Srbiji tržište za to? Pa nemaš, ljudi jedva kupuju i ovo otrovno uvozno. Ti, jabuka ti 85 dinara, ti treba prodaješ po 250, kome? Po
Mislim, to su onako knjiške postavke koje nisu nesimpatične, ali su neizvodljive. Sa druge strane, čak i ovo čime se vi bavite, ovom takozvana intenzivna poljoprivreda, jednom ti ja pričasmo. Nisam siguran, nisam nikad izveo matematiku, a verovatno nisi ni ti, jer kad bismo izvodili matematiku, ko znam da bi nas... Radio, ti moraš da radiš da bi bilo kako opstao. Jeste, ali kad bi povukao crtu neki tvoj pradeda, koliko je imao kukuruza na kraju sezone kad sve završi, koliki je dobitak imao od kukuruza i koliki imaš ti... Da, veruj mi da je možda gledano s te strane on imao veći dobitak. Čistiji u svakom slučaju, jer je input bio mali. Znači, ono što je ulago je bilo malo, seme njegovo... njegovo. On je imao svoje seme koje je mogao da... Đubrivo svoje. Godine. Imao je đubrivo svoje, imao volove svoje i ralo, nisu trošili ni gorivo, ni rezervne delove, tako je, ni ulje, ni ništa. Sve znači... Jes manji prinos. Ali, brate, manji ulaz. Ilone, Bog je to sve regulisao. Posmatraj klip kukuruza kad ga ovako uzmeš u ruku. Da. On ima 1000 zrna, recimo. Da. Iz svakog tog zrna Bog je odredio da nikne novi klip. Znači, imaš 1000 puta više nego što si dao. Lupom sad nisam prebrajao zrna, nije bitno. Da. Ali, znači, 1000 novih klipova ti dobiješ, a uložio si jedan. I ti uđeš u gubitak. Kako je to moguće? To je moguće samo na jedan način. Da, ako si... radiš za druge, ako te pljačkaju. Prvo su ti prodali traktor, uložio si ogromne pare. Tako je. Podigli su ti, inpute. Opet ti kukuruza moraš da radiš za onoga ko gorivo uvozi. Pa ulje mora da kupiš. Pa ti ne daj Bože rikne guma koja je 500 evra. Da. I tebi su podigli inpute, a izlaz nije neki spektakularan. I onda ono što je Bog dao gubi na značaju. Znači, tebi ostane od onoga klipa jednoga 10 zrna za tebe, a oni tamo 990 daš drugo. I imaš utisak da si dobro prošao. I imaš utisak da si dobro prošao, jer ti vizuelno vidiš da je to daleko više. Ja se sjećam kad su pre vršalice radile, pa se nije mnogo ni ta agrotehnika, nije moj deda ni to voleo. Eto koliko je godina trebalo da prođe da vidimo svi mi sad koliko je on onda bio u pravu. I bilo je sporenje između njega i oca. On nikako nije hteo da kupuje to veštačko đubrivo, onda su ga komunisti zvali da mora da samo ode na robiju ili da kupi veštačko đubrivo. I kad je to prvi put bačeno u našu njivu, moj otac njemu kaže, eto vidiš da ne znaš ništa. Ništa ne znaš, vidiš koliko je više rodilo. I on gleda onako, jeste rodilo, ovo je sve otrovno, veli on. Da li on stvarno znao da je to otrovno ili je bio bandoglav, nije htio da prizna da nije u pravu, ja sad ne znam, ali sad vidim, mislim. E, sad kad sve što proizvodimo, otrovali. Nema, znaš šta je tu? Nema vizuelne predstave kod Srba, to uglavnom pali. Dakle, ti doneseš sa hektara zemlje, ne znam koliko, 5 tona kukuruza, na primjer, nemam pojma. I sad, kad vidiš to na gomilu, kad bi stavio jedan ambar, pa onda došao neko pa počeo ti vadi taj deo kukuruza koji nije tvoj. Jeste, koji si ti uložio, Šta bi ostalo od toga vizuelno pred očima? A onaj kad je stavio onaj belu proju, onu kad je krknuo u ambar... To je bilo njegovo. Samo što je morao da ostavi za seme za do godine. Za seme i nešto malo za miše. I ovo ne, drugo... Ora i miše ima ih. Da, bome. I to je sve. I on bi na kraju, kad bi poravnao gomilu, vidio bi da tonu on imao, ti imaš 5, on od tih 5 opet imaš tonu, a on ima opet celu tonu. Ali pune oči, znaš, pune oči, vidio si, jeste, puni ga ono, puni, puna prikolica... I ti nikad ne razmišljaš koliko je toga stvarno tvoje u tome. E, to je ono što oči varaju, znaš, to je tako. To je tako. E, tako se odvija sve i u državi. Ista priča, samo podigneš na viši nivo, ista obmana se odvija u državi. Ceo naš život je tako programiran. Baš tako. E, sad, vi ste prirodne žrtve... Jer, nažalost, ja stalno pričam, seljak je taoc običaja, taoc tradicije. Tebe sramota od komšiluka, tačno nikakvu fajdu da nemaš, sramota te od ljudi da ne poreš, da nešto ne radiš, reći će kakav si ti domaćin. Ima i sramote, izvinjavam se, ali ima i druga stvar. Recimo, ja 5 godina kad to ne bi radio, ja više nikad ne bi mogao da uđem u tu njivu. Tu bi nikla ostruga, crni trn. I onda bi mogao samo to da pustim prirodnom procesu da za 100 godina postane neka šuma, 200. Tačno. A šta ću s tim posle? Ako će to da nikne drveće za godinu dana, metar na panju, ja bi pustio, pa ušao s motornom testerom, pa uzeo pare. Ali neće. Treba da prođe vek ljudski da bi se šuma oformila. Tako je. Ja kad biram između toga i da mi to ostane, sve se nadamo, bit će neka bolja vremena.
ali nikad neće biti bolja vremena. Jer ovaj što odlučuje o našoj sudbini, on mnogo vidi da je njemu volja vajda i zarada da on uveze iz inostranstva sve to što mi proizvodimo, a nama poreskom politikom i tržišnim utakmicama onemogući da se bavimo tim. Ma bre, meni je jasno potpuno kako se, mislim, za to ti, za veliki sklop stvari ti ne treba škola. Škola ti treba za neke finese, za ono gledanje na život ti ne treba škola. Na politiku druga priča, moraš još malo i da pamtiš nešto. I sad u celoj toj priči ti gledaš, naš pradeda neki kad bi se pojavio, kad bi vidio kako mi živimo, rekao bi da to ludilo jedno potpuno. Da je to jedno potpuno ludilo. Bez obzira ako bi imao gde da pobegne, ili buzo buda i išao da ubije nekoga, koga prvi pričaju mi. Ludilo, znači potpuno ludilo, ne bi razumeo način na koji mi živimo, ali da viš čuda, stranac, Amerikanac, vrlo lepo bi nas razumeo. Neko ko ne pripada uopšte našem kulturnom miljeu, šta to znači? To znači da smo dali guzicu u kiriju, postali smo sami sebi stranci. Dedovima smo postali stranci da bi bili sličniji, na primjer, Amerikancu. Potpuno ludilo. Šta hoće od vas da naprave? Od vas ideja naprave farmere američke. Da. Da napravi farmera od tebe sa 5 hektara zemlje američkog. I neka, pazi, neka imaš i 500 hektara. Mora da oduzme njima stotinu zemlju da ih napravi slugama da bi jedan bio farmer. Sve, pazi, ja razumem. A ljudi trče u ropstvo nesvesno misleći da će da mu bolje bude kad mu neko uzme sve što ima i kad postane sluga. Gde ima termin srećan sluga ili srećan rob, ja to nisam čuo. Ko je ikad prodao zemlju da bi služio kod drugog? Ćuti, molim te. Nego to je ta, stvara se opsena kod ljudi, znaš, jedna opsena. Farmer nije isto što i seljak. Seljak je nešto što je ukorenjeno, što je duboko, što ima oslonac u vekovima. Farmer je građanin koji proizvodi kukuruz. To duševno je ogromna razlika. Ogromna. Znaš, i sad oni od vas hoće naprave farmere. Znaš, ako možda živiš ti, možda živiš u Valjevu, pa dođi ponekad ono, ko kad neko ima neku, ima tri višnje negde, znaš, u zavičaju, pa dva put godišnje ode da vidi to. Pa to i šta sad? To su gluposti. Ali šta da radiš? Ja često slušam diskusije ovde kod tebe na temu partizani, četnici i ostale stvari i vreme titoizma. Titoizam je imao, jedan od zadataka mu je bio i da uništi srpsko selo. Znači da uništi običaje i tradicije i to kad ti uništiš i osjećaj da je nešto tvoje i da to predstavlja najveću vrednost pored dece koju imaš, da postoje neke bolje vrednosti. To kad narodu dovedeš kao finalnu ideju i zamisao koju treba da realizuju, onda se uništio jedan narod koji se bazirao do tad na tome. Mi Srbi smo u tome najbolje priplivali u toj reci. E kad je, su se popravile ogromne fabrike, za 8 sati rada kad je čovjek u gradu mogao da zaradi za mjesec dana što ovaj treba radi godinu dana, ekonomija je čudo. Ma da, ma nevjerovatna je stvar koliko smo znači, se mi... Znači, postoji titoizam koji možda se posmatra sa pozitivne strane, a može i sa negativne. U onom momentu, kad je donosio dobit, kad su ljudi dobivali posao, stanove, sve besplatno, i kad samo na to gledaju, onda je to jako pozitivna stvar bila. Bez obzira što je bila diktatura, neka diktatura, ja bi sad najbolje volio kad bi se uvela neka diktatura gde će nam omogućiti da normalno radimo, normalno naplaćivamo zbog što napravimo. Ja šta? Ali, znači ima i ova dimenzija gde je smišljeno urađena propast srpskog sela. Ja sam, I to se tek vidi kroz dve generacije šta je se desilo. Naravno, pa posljedice ne stižu prvog dana, znaš. Nikako, ne može, kad bi stigle ljudi bi se osvestili. Ne samo to, nego ti posljedice vidiš... Treba da pomru tradicionalisti, da se odškoluju novi kadrovi koji će dobiti posao u gradu i koji će dobiti besplatne stanove. 8 sati rada, posle toga ideš u stan, ako je leto pod klimu, ako je zima, ideš pod radijatore. Znaš što je meni bilo? Samo kad si bio kod dede u selu, šta onaj mora da uradi jutru, kad ustane, mora da lopatu i da skloni 50 kubika snega da bi prišao sen. Do štale ili do sena, jest. I kaže, ja Bože moj, kako je onaj moj pradeda bio lud, kako je sad lepo. E, to. A kad ti odrasteš tako, pa lepo kad kažu, zatvara se ova fabrika gde je tvoj otac radio i gde radiš i ti, a dođeš nam porezu za stan, struju, komunalne usluge, infostan, kako vi to tamo u Beogradu zovete, ti počneš da se češeš. Pa ostaneš i bez stana. Napamet celo, ti pokušavaš da nađeš način da opstaneš tu gde si. A oni ti svaki dan samo režu. Kaže, evo vidiš ti sad, sutra će hleb da ti poskupi, pa ćemo da ti poskupimo
meso, pa... A ti nemaš odakle da platiš, a stižu ti računi za sve. Ma na kraju ti kaže, daj taj ovo stan... Ovo je sad finale pa titoizma. Da. Da, da, da. Ma ja uopšte, pazi, postoje neke stvari u titoizmu ili u komunizmu, kako doćiš, koje su bile progresivne. Jedna od tih stvari, dakle, nezavisno od cela i grada je bila zdravstvena knjižica. Druga od tih stvari je bilo obrazovanje. Da i seljačko dete može u školu. To su jedne od stvari koje su bile pozitivne gledati, ali su služile isto za onu na vlakušu koju sam ja na početku. Normalno. Ali znaš šta je po meni najveća beda tog pogleda na svet? Ovo što ti kažeš je apsolutna šteta. Ali šta je bedno u tom pogledu na svet? Bilo što je mene negde onako duboko vređalo. Što se najbolji život, dakle onaj dostojan proletera, dostojan najboljeg čovjeka u istoriji, dostojan te grandiozne pojave, u stvari video kao život srednjeg sloja na zapadu. Znaš, što je duboko malograđanski pogled na te stvari bio. Znači, naš vrhunac razvoja je srednja klasa na zapadu. Vidi bre, dođe ova, baš ti je veliki cilj. Ako razumeš što hoću da kažem. Da, da. Ne možemo mi da se sa zapadom poistovećujemo. Te moćne države u koje mi gledamo, one žive na račun ostatka planete. Lako je njima. Lako je njima. Ajde ti, burazeru, mi bi bili zadovoljni da oni nas ostave da živimo mi na svoj račun. Ko? A bokle stignemo, ali neće. Ma daj mi samo u Rumuniju da pljačkam, pa viš kako će se živi dobro ovde. A kamo li pola sveta? Ovaj pljačka, ceo svet, napravio nosače aviona, napravio avione, napravio brodove, podmornice, i ti sad ako nećeš da kupuješ njegovu robu, on će lepo te bombarduje, pa ćeš onda da kupuješ. Ili će ti sruši fabrike gdje si proizvodio tvoju, pa ćeš da kupuješ tako. I da pevaš. A ako nećeš da te bombarduje, ti ćeš da sprovodiš privatizacije, ti ćeš da sprovodiš reforme, pa će opet te tvoje fabrike gdje ste ljudi radili da budu zatvorene. Seljake ćeš da sabiješ tako što nećeš ništa njihovo da kupiš, a roknućeš im porez koji ne mogu da plate. I opet stoji varijanta da treba da izađeš na bojno polje ako imaš sa čim. A za te potrebe, da ti ne bi palo na pamet, izađeš tamo raspustiti vojsku i pretopiti svo oružje, i ti onda imaš kao Robin Hood luk i strelu, a on ima tenkove i rakete. Žile, sve se svede na to na kraju. Žile, moram na pauzu, idu vesti. Hvala ti, znaš da volim da... Bio, Mićo. Znaš da volim kad se javiš i evo, priča smo, Boga mi, više od pola sata, uvek uživam u razgovoru s tobom. Hvala ti puno što si se javio. Živi bio. Prijetno. Pauza, Veki pušća vesti, možda i neku muziku. Mi smo sama ponos nekoliko minuta. Vraćamo se u Unija Srbije. Pričamo o izborima i svim. Biće još prilike se priča. Reći vam samo jednu stvar. 1941. godine, kad su Nemci ušli u Beograd, Ljubinka Bobić, gumica, krušeljanka moja, koja je igrala ovde u Beogradu, odbila je da igra u pozorištu dok traje okupacija. Druga jedna velika srpska glumica, Žanka Stokić, nije odbila. Igrala je vesele komade, dok su na Terazijama stajala vešala, ona je u Narodnom pozorištu igrala vesele komade. Dok su Srbi visili niz kanap, ona je igrala komedije. Naravno, bilo i publike koja je gledala. U uslovima okupacije vi možete sačuvati samo svoj obraz. Koja je sudbina posle čija, ko to može znati? Upravo se o tome radi. Dakle, ovo je, po mom nekom mišljenju, vrlo snažan argument. Ali, dobro, svako može da radi kako hoće. Drugim rečima, Ljubinka Bobić ne bi izašla na izbore za Nedića 42. ili 3. Žanka Stokić bi vjerojatno izašla. Dule kaže... Milane, bilo bi interesantno napraviti anketu kao što je prošla bila ona na pijaci, garantujem je bila preslikana od prošlog puta. Ja sam potpuno siguran, dole nemam dilemu nikakvu, gore dole 1%, to ne menja ništa stvar. Mi smo svi skloni tome da svoja raspoloženja projektujemo na druge. Ako sam ja ovako raspoložen, mora da su i drugi tu negde kao ja. Međutim, ne, u onom biračkom telu Aleksandra Vučića ništa se nije promenilo, dakle, to su ljudi koji dalje piju istu vodicu. S druge strane, broj lukrativnih birača se povećao. Iz prostog razloga što je manje posla, manje svega, normalno ljudi traže kroz partiju se zaposle, broj lukrativnih birača se povećao. Ustavotvorna skupština, pa parlamentarna monarhija, bolje van, varijante za srpski mentalitet nema, kaže Dule. Jedva čekam jedno i drugo. Dobar dan. Dobar dan, Milane. Dobar dan. Sretan rad.
Da je rad. I energiju. Da je rad sretan i Toma Niković bi radio. Da. Evo, ja ću da ti počnem sa jednim stihom malim, a nije moj. Dobro. Ovaj. To i kod mene slučaj. Voda, svi najbolji moji stihovi uopšte nisu moji, tako da... Da. Teče, kaže, voda, kud je tekla, ja sam srpskinja od porekla. Eto, to je iz jedne knjige, ne znam da li si je čitao, štampana je 1894. godine. I zamisli, od svih papira i dokumenata, moja mama je, kad je bežala za Srbiju, dohvatila baš tu knjigu. A napisao ju je Sima Lukin Lazić. Kaže, Srbi u davnini. Pa ne znam da li si imao to prilike da čitaš. Ne. On je to na dosta, kako da ti kažem, šaljiv način. Hteo je jednostavno da se približi običnom narodu u to vreme koje je bilo i nepismeno, seljačkom narodu, ovaj, da se približi, tako da je eto, tu knjigu izdao sam u Zagrebu. Štamparija je bila Karla Albrehta 1894. godine. I na kraju je jadan došao u Srbiju i baš je onako tužno završio, siromah. I ovaj, ako ikako bude mogla, pošto ne znam da li još postoji takva knjiga, ovaj, nekako ću ti je ovaj, ili doneti ili dostaviti. Uglavnom, voljela bi da je pročitaš. Dobro. A drugo, što se tiče ovih izbora, mnogo je debate, mnogo je ovog i onog, te papazijanije, kako bih ja to nazvala. Ovaj, ali ova ideja što ti je dao gospodin Dušan mi se mnogo dopala, jer sam i sama o njoj razmišljala, zato što imam jedan stari kompjuter, mi je ta skalamerija tako nekako čas radi, čas ne radi, pa vas nekad ne mogu ni pratiti duže vreme, ovaj, za RTS broj 2. To bi zaista bilo, kako da ti kažem, nešto što bi narod toliko lepo prihvatio. I ne treba da se plašeš da bi uključio tamo onu, ne znam ni kako se zovu, Karleušu ili već onu. Ovaj, jel umeš da osmisliš emisije? Prvo, one tvoje emisije o našim vladarima, o našoj prošlosti, o književnosti, o našim čuvenim ovaj, ljudima koji su izrasli iz naše, jel, da kažemo, srpske sredine. Mislim da bi se ti, posebno ljudi kao ja, malo starije dobi, zaista više opredelili za takve emisije nego da gledaju Staniju. Prema tome, ja bih voljela zaista da se to ostvari. I drugo, mislim da bi tada mogao ono da bude malo gruba, da malo išamaraš ovaj srpski živalj, govorim figurativno, tim nekim stvarima koje oni imaju negde u sebi, ali nisu ih ni svesni. Tako da, eto, ja pozivam i ove... Ne žele da ih imaju u sebi jer im stvaraju obavezu. Ti kad, naravno, svi Srbi, ili bar većina, ajde da kažem, se seća predaka, seća se svetle prošlosti, dive se tim precima, ali ako bi morali da postupe isto, to bi moralo da im stvori izvesnu obavezu, pa onda radije beže u to da se odreknu te neprijatne obaveze, recimo da se bore za slobodu i tako da stvari, to je, zahteva malo više ovaj, muke i onda lakše ovako. Mislim da grešiš, Milane. Mislim da im treba samo putokaz. Da su se ljudi u svem ovom haosu, u svim ovim internetima i Facebookima bukvalno zbunili. Treba im pokazati, treba im, a to bi se moglo preko televizije. Znači, drugo je kad ja tebe slušam, sve što mi pričaš, a drugo je kad ti možeš meni to da prezentuješ slikom
skicom, nemam pojma, bilo čime, ovaj, ipak to daje neki, kako da ti kažem, ma de, treba mi vizualno... gledaš pa još da se uplašiš, ne, molim te. Ne, ne, da vam posla. Publika. Molim? Da mi se razbeži publika. Ne, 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 tam vam posla, ne, to nikako. Uglavnom, sve što si do sad radio, radio si veoma lepo, mudro, pametno, vidi se da si mnogo obrazovan čovek i mudar čovek i mislim da bi spas za ovu Srbiju zaista bilo tako nešto da dođeš na televiziju. Ne, moja Slavka, je Slavka Beša, tako? Milica. Milica, izvini, molim te. Ništa. Milice, ovaj, sve vreme mislim, pričam sa Slavicom i Milica. E, Milice, bio ja ovakav ili onakav, ja dnevno razgovaram sa 10 ljudi koji sve znaju bolje od mene. Tako da, da ja nemam taj problem, znaš, ono, da li, da li sam obrazovan, da li znam, da li razumem, nema veze. Svaki dan pričam sa 10 ljudi koji znaju bolje od mene. Pa ne, ali imaš, imaš taj zaista dubok koren, Srbinov, što bi se reklo, razumeš? Ništa dublji nego bilo ko drugi. Ma nije, nije, ja, ja, ja sam rođena na Baniji, mogu da ti kažem da su mnogi sami počupali svoje korene. Nije im trebao Hrvat da ih iščupa i da ih... O, pa dobro, lakše je kad veruješ da ti je Hrvat kriv. Nekako si sam sebi manje kriv, ako razumeš šta hoću ti kažem. Pa dobro, ne kažem to, ali bile su i takve situacije gde se stvarno nije, nije moglo. Znači, morao si, morao se na neki da, način da, da, da se izmestiš, da, da, i da posle, eto, moji roditelji su bili stariji ljudi, ja sam ovde od 65. godine. Šta su oni mogli da ostanu, da ih pobiju ili da dođu kod svoje dece? Ne, ne, ne mislim ja na one koji su morali da beže. To su već krajnje situacije. Nego mislim na one Srbe koji su se odricali srpstva zbog karijere, zbog ovoga, zbog onoga u miru. Ne mislim ja kad je frka. Kad je frka, normalno bežte noge. Tu nema... To da, to da. To nego i... oni Srbi koji su tamo mnogo. Učili Srbe bratstvo i jedinstvo i na tome zgrtali položaj i ono, brat je mio koje vere bio nad leševima se odigravalo bratstvo i jedinstvo na srpskim leševima 46. 7. 8. E, na tu vrstu onih koji su se odrekli, mislim, ne na ove koji, znaš, kad počnu pucaju po tebi, normalno put pod noge, nema zezanja više. Da. Mislim, to, to je tako. Ali... Pa eto, ja kažem ti o svemu tome što sam proživjela, onako, pošto sam zaista emotivna osoba, ovaj, nekako mi je strašno da, da, da mi sad ovde u Srbiji nekako ne mogu da za, ne mogu, ne mogu, kako da kažem, ne može da se zaokruži ta naša lepa Srbija, da zaista nekako budemo saborni, da budemo, ne znam, ljudi su se toliko iškolovali i sve, ali mislim, ono što si ti rekao, baš to im je unelo neku zabunu i odvelo ih na neku drugu sabornost stranu. Sabornost se ne... To, to je pre svega jedan religiozni pojam koji je unet u politiku potpuno bez veze, dakle, bez mozga unet u politiku. Znam ja. Sabornost je religiozni pojam i ona počiva na nečemu što se zove magijski konsenzus. Dakle, to je orientalnog porekla, nije našeg, nije etnopsihološki se ne uklapa kod nas. To je onaj čuje orientalni, dakle, magijski konsenzus koji je karakterističan i za muslimane i za jevreje, sve tamo do Indije. To je njihovo osjećanje sveta. Dakle, za nas je potpuno neprimjenjivo. Sa druge, i naravno svaki put kad se probalo, propast. Dakle, baš zato što ga ljudi ne osjećaju kao, kao neku svoju stvar, nego aj, kao probamo, pa na kraju se sabornost vede na sabornost u matematici, se pređe cenzus i zdravo, aj, zdravo, pređe na algebru. Ovaj, sa religioznih visina pređe na algebru. I sad, u celoj toj priči sabornost srpskog naroda, ili da kažemo ono što je za srpski narod karakteristično i što je meni simpatični pojam, neka vrsta, recimo, one narodne solidarnosti, možda je moj izraz malo trapav, ali razumećeš me šta hoću, kažem, da. Je počivao na načinu života Srba, a ne na načinu razmišljanja, samo što mi to smo da... Moba nije nastala na načinu razmišljanja. Ona je u gradu nemoguća. Ljudi mogu da razmišljaju na isti način, ali u gradu nemoguća. Dakle, moba je nastala na selu, jeste ona imala i svoje praktične potrebe. Ali nisam siguran da Nemci seljaci imaju. Da. Dakle, ona je nastala na jednom načinu života, na jednoj drugačijoj, da kažem, eto, drugačijem življenju. Pa to da. Znam, zato što sam u takvoj jednoj sredini i odrastala.
kad su se ljudi skupljali pa jedni drugima išli držanju žito ili da kopaju kukuruz ili da peku rakiju ili tako. Mislim, to je bila neka sredina u kojoj sam živela gde su zaista ljudi bili ljudi. Ma to imalo, što kažem, praktičnu svrhu, ali pre svega ljudi su voleli da budu zajedno. To je nešto što mi danas sa ovim sokoćalima ne možemo sebi ni da predstavimo. Dakle, oni su hteli, jes, moba radi se, osvi priča dok se radi, šali se, jede se zajedno i sve to, ali to je način života, to nije način mišljenja. Ali, hoću da ti kažem, baš u tim tako okupljanjima, naveče, još dok nije bilo ni svetla, recimo, u mom selu, došlo je negde, pa ne znam, 57. Ja sam tad bila još klinka, moj deda se okupljao sa svojim seljanima, bio je veoma mudar čovek i ja neću nikad zaboraviti kad su oni tako pričali. Nekako uvek smo bili okrenuti Srbiji. Kad je prvi radio, mali, kao danas pakla cigarete, došla iz Amerike jednom našem seljaninu, pa samo se slušao dnevnik Radio Beograda i slušalo se Veselo veče. Eto. Tada su se recimo okupili u tom domaćinstvu. Ali moj deda je bio nekako poseban, uvek je pričao o Srbiji. I sećam se kad je govorio, kad se ubeđivao sa ljudima i kad je rekao Srbiju će sami Srbi da unište. Oni sa ideologijom i oni sa patriotizmom. Tako da, ja to nisam ni razumela, ni, ali sam uvek voljela da slušam te stare ljude, onako dok su pušili lule i nije nam smetao dim, nama deci, nismo se potrovali, evo, ja već imam sad 66 godina, nekako mi je to ostalo u svesti i danas, gledajući svu ovu situaciju, nekako stvarno sam dobila utisak da imamo Srbe ove i one. Mislim, tako da, ne znam. Uvek smo imali Srbe ove i one. To je uvek tako bilo. Međutim, ovi su držali one pod pritiskom. Kako ti kažem. Da, uvek je bilo ljudi koji su jedva čekali da olakšaju sebi život tako što će da izvineš, sad što kažem, da menjaju guzicu za neko materijalno dobro. Međutim, ali nije bilo tako, Milane. Postojala, nije bilo u tom broju. Pa, ne, zato što je postojala, kako bi rekao, grupa koja to nije dala, veliki mužjaci. Znaš, možete pojede pomrčina ako izdaš, ako prevariš i tako dalje. I onda su ljudi normalno pazili šta rade. Pa čitao sam Toplički ustanak kad je bio da je Kosta Vojnović pobio preko 30 kmetova koji su kolaborirali sa Austrijancima i Bugarima. Srba. Da. A naravno, onaj 31. drugačije razmišlja. Nije mu više do kolaboracije, zna da će pre ga roknu ovi nego Bugari. E, dakle, drugačije sklop stvari bio. Nije se isplatila prevera, izdaja i tako dalje. A danas je to, eto, nema ko, drugačije oca brsti kad je kurija gleda, drugačije kad je ne gleda. E, sad kurijaka niko ne gleda i to je to. Pa znam, zato što i kod nas tamo isto je o tome deda pričao mnogo, mnogo viđenijih ljudi koji su bili dobrog materijalnog stanja i uopšte bili baš veliki ljudi. Udba je, mislim, kako da kažem, sklanjala, nalaženi su po nekim gudurama i po nekim potocima i tako. Mislim, svega se ja toga sećam. I tako da, ali dobro, da kažem sad ovo, zaista mi se dopada Dušanov predlog i evo ja ne znam šta bih mogla da učinim, ali eto, pozivam da se svi nekako oko toga solidarišemo, da vidimo šta može da se uradi. Jer javlja se tebi mnogo i pametnih ljudi i ljudi koji su ipak uspeli u nekom svom poslu i tako, tako da mislim da bi se tu mogla nešto uraditi. I bila bi veoma srećna da to dočekam, veruj mi. Tako da, eto, sve vas volim, pozdravljam sve naše slušaoce i Bože zdravlja, nekako ću ti dostaviti ovu knjigu, možda ćeš se malo i nasmejati, jer ima izuzetnih stvari,
Pa eto, doviđenja. Hvala Milice, uvijek si dobro došla, opet te zovem da dođeš. Hvala, prijetno. Prijetno. Ivan kaže, pozdrav Milanče, da li planirate zovete u goste potencijalne učesnike za predstojeće izbore i da li zaista verujete da može se menja sistem ako se jedna trećina Srbije nalazi u Beogradu, gde je život bolji za 40% od ostatka zemlje? Ja ne verujem da sistem može se promeni lako i brzo. Niti mislim da može se promeni na izborima. Dakle, ja tu vrstu iluzije nemam. Ovde bi svi volili da vide kraj okupacije za 15 minuta. Ono, kao, aj, kao gotovo, okupator kući, mi slobodni. To neće tako jednostavno bude. I ko zna koliko će ovo trajati. Možda treba biti spreman i na dugo trpljenje. Ali to trpljenje će nam biti lakše ako odbijemo okupaciju mentalno. Dakle, psihološki odbijemo okupaciju. Ako učestvujemo sa okupatorom zajedno u tome da porobljujemo sami sebe, to je nesnosno. Ok, jači je, možda radi šta hoće. Takav je život, takva je istorija, takva je priroda stvari. Tu ne možeš ništa radiš. Čekaš moment da on oslabi pa da ga kucneš. I to je istorija, to je život. Međutim, ne moramo sami sebe da robimo kroz njegove političke oblike. Mi izlazimo, dakle, na izbore, okupacione izbore, i još uživamo u tome što idemo kao da menjamo. Šta menjamo? Popa Ćiru i Popa Spiru, pa će sad se obrnuto zovu. E, to je ono što je strašno. Dakle, robljenje pomoću tuđih političkih oblika, robiš samog sebe, što kaže Njegoš, zarobio sebe u tuđina. To je to. Tako da, a što se tiče ovoga, da li ćemo zvati? Pa bre, nešto, razmislit ćemo šta ćemo da radimo, ali za učesnike u političkoj borbi koji dobijaju grdne pare za te kampanje, mislim da ovde ne bi trebalo dobiju besplatan ručak. Da mene neko pita, ako se ja budem pitao, slabo da će besplatan ručak dobiju. Kaže Mićo, ajmo, deco, ponovimo lekciju iz škole za Pačiće male. Evo, pesmica našeg voljenočika Dušana Đurića, Lažni naši, sve prodaše. Pesmica glasi ovako. Pijem kolu, šmrčem koku, zabava je to za stoku, ono što je bilo naše, lažni naši, sve prodaše. Srpska danas država, tuđina izdržava. Tako nekako. Lepo rečeno. Dragić. Pomaže Bogu, Milane, da li može da se predloži mesto i termin kada mogu ljude se okupe koji su zainteresovani za odlazak na selo? Što pre to bolje, zbogom Dejan. U ovoj emisiji koju sledeće nedelje budem pravio o tome, svakako ćemo i porazgovarati o terminu, jer ja mislim da je bolje se sretne uživo, ali i da pričamo na radiju. Milivoje kaže, Milane, veliki pozdrav i mali prilog. Moderna varijanta priče Deda i Repa. Radulović, Saša, bivši ministar, za Borka, Levica Srbije, Borko za Sandu, Sanda za Boška, povuci, potegni i iščupaše parazitski sistem po ideji Marka Soborca. Znaš šta, u logici stvari ovo, da bi oborio jedan vrlo složen sistem, moraš da imaš jedan ljudski materijal i isto tako složen sistem. Ona ideja da Rambo sleti helikopterom i pobije pola Vijetnama i pokupi američke zarobljenike, to nije život. To je film. U suštini, samo dobar ljudski materijal je, nemojte se zavaravati, ovaj sistem u kojem mi živimo je, ne samo za nas, nego za veći deo sveta, projektovan od strane ozbiljnih mozgova. Možda, ja neću da ulazim sad u teorije zavere, možda je to Bilderberg, možda je to Trilaterala, ali operativni deo im rade psiholozi, politikolozi i tako dalje, ozbiljni igrači. Ovo nije plod slučaja, dakle, nije ovo sad haotično nastalo. I to ne može da urade, članovi Trilaterale su šupalj nos do očiju, oni koji tamo govore i koji su viđeni, Bilderberg i tako dalje, to su banalni igrači. Onaj ko mora da osmisli sistem okupacije, vrlo ozbiljan igrač. Vrlo ozbiljan igrač. Nemačka 40. 41. ovo nije mogla da osmisli, ona je mogla da osmisli čizmu, a autookupaciju, prihvatanje okupatora, to je mnogo složenije smisliti, to mora se manipuliše masama, to košta. Samo onaj ko
je iz samo dobrog ljudskog materijala i ima izvesno znanje, može da parira tome. I to ne kao pojedinac, nego kao tim. I meni je neverovatna stvar da će naši patrioti u bilo kojoj varijanti pobediti naše gospodare parolama. Meni to uopšte izgleda verovatno. Dragoljub kaže, pozdrav, rešenje za Dušana. U prvu kućicu poziva za broj, neka ne upisuje ništa, to je onaj modul, a u drugu možda upiše bilo koji broj, treba da prođe, pozdrav. Malo o percepciji društva tokom ljudskog veka. Ne samo da se izmeni društveno okruženje tokom ljudskog života, nego se menjaju ljudi. Dokaz, sinoć i prekosinoć sam gledao Bertolucci film 20. vek minimum četvrti put u životu. Prvi put sam ga gledao 77. 8. u bioskopu, a posle na TV-u i računaru. Svaki put je taj film gledala i doživjela druga osoba, iako sam tu i bio ja, a film nije menjan od 76. Uvek se isto delo različito doživi, vide se neki detalji i tako dalje. Zamisli sad kako je sa doživljenjem pojava u društvu i državi koji se stalno menjaju zajedno sa samim posmatračem. Veliki pozdrav Žici, odnosno Žiki. Naravno da se menja. Ja sam čitao neke stvari, čitaš 10 puta, pa ti svaki put drugačije. Sve to jeste tačno. Međutim, pogled na politički sistem je nešto drugo. Franja Josif je, recimo, vladao, ili kralj Nikola. Oni su vladali preko pola veka. Ljudi se rađali i umirali za vreme vladavine jednog takvog vladara. Njemu je to bilo večno. Rodio se u vreme kad je ovaj vlado umro je pre nego što je prestao. To se desilo za malo pa i Tito, ali on nije taj šampion, nekog 35 godina. A ovi drugi boga mi nakucali više. Evo Đukanović na tom putu, uzgoro će se primaći Titu. Tako da, politički sistem je nešto drugo. Ti vidiš mene političkog sistema, ali ne vidiš promenu političkog sistema. Vidiš one unutrašnje mene u sistemu, ali sistem ostaje večan. Tako da, a građansko društvo koje traje, otprilike svuda traje oko 200 godina, dok ne propadne, pazite, mali broj ljudi to uopšte zna. U antičko doba, u grčko doba, demokratija je trajala 200 godina. Nego mi to znamo zato što su Platon, Sokrat i Aristotel živeli u vreme demokratije, pa su to opisivali. A pre toga, to je bila i monarhija, bilo je tu svačega, isti hod kao i drugde. Grčka demokratija trajala 200 godina. Ona je završena sa Aristotelom. Već Aleksandar, njegov učenik, Aleksandar Makedonski, je okončao grčku demokratiju. To je negde od Perikla do Aleksandra, to je doba grčke demokratije. Sve od drugo je sviranje pilićima. Sve neki drugi oblik. Nego mi mislimo grčka demokratija, pa mislimo ona je tamo 1000 godina trajala. Nije ni tada tako bilo. Kaže Dragan, da se ne cimaš da je tražiš, odlična stvar, pozdrav gospođi, aha. Hvala ti, hvala druže moj. Dobar dan. Zoran ovde. Zdravo. Milane, zdravo. Evo samo sa nekoliko stvari sam hteo da se uključim. I dalje su tema izbori i oni će, pretpostavljam, kao light motiv provlačiti se tamo negde do aprila, je li tako? Najmanje. Ja se plašim tek posle toga. Onda dok se formira vlada, sad kao iznenađenje, znaš, sad kao, da, kako da će se formirati vlada, da li će biti evropska ili neće, znaš. Da, ono, šta htjedo smo, šta uradi smo. Da li će Kajin ubiti Avelja, slušajte u sljedećem nastavku. Život u nastavcima, pusti serije. Prvo, što se tiče uplate novca, ja nisam imao problema kad sam koristio ovaj žiro račun, ničinu, ne sjećam se da su mi tražili nešto pozivno broj. A to jedno, a drugo, to je ono Dušan što se raspitivao, sjećaš se? Da. A drugo, da li je beše na onom skupu u Moruni ili kasnije negde da neko spomenu preko Telenor banke, ono, putem telefona, znaš šta, to bi mi stvarno bilo najkomotnije, a s druge strane i najdraže, jer ne moram ovim žbirima da dajem ništa, nego da sve ide direktno radio. Zašto? Zato što preko Telenor banke, on, ako smo u Telenoru, ne ide ništa, se banka ne zadržava ništa, nikakvu proviziju. Da, to sam čuo već od Siniše, drugara jednog mog. Probali smo da izvedemo par puta transakciju, međutim nije uspelo, moram ja da imam račun u Telenor banci. Jeste.
ne može u bilo kojoj banci, znaš. Jeste. Ali valjda neko od vas ima 063 ili već neki broj iz Telena. Dobro, to se da i kupiti, to nije problem, nego ne može bilo koji račun u bilo kojoj banci. Ne može, onda se plaća, nego samo interno kad ide... Da, bome. Tako, čini mi se da je možda 300 dinara održavanje takvog računa ili čak i manje. 500. Opa. 500 s tim što je nešto neka promocija, pa je dž do nove godine sledeće i tako. Mislim, aha, ima neka fora. Pošto ja jesam i ja mislim da im plaćam 300 dinara sad. Dobro. Zašto okay. bi? Da. Zato se iskreno ti kažem interesujem, nekako mi je bilo najkomotnije. Jeste da ne dajem puno, ali kad znam da ne dajem i njima, onda mi... Ja što volim. Znaš šta, demokratija, partokratija, tehnokratija, izem ti izam. Pitanje je da li uopšte postoji uređenje u kome ljudi mogu da žive kao normalni, slobodni ljudi. Neću da je klasifikujem ni kao građane, ni kao seljake, zemljoradnike, fantaste. Zašto? Ali pitanje je sposobnosti, neću da kažem društva, pitanje je sposobnosti pojedinaca da postave to na pravi način, da to funkcioniše. Postoji, naravno, takvo društvo, radi se o tome, ta društva gde je čovjek slobodan, prvo moraš definisati slobodu, to je onaj glavni problem. Ja lično mislim da jedna sloboda koja može se definiše pozitivno je sloboda od okupatora. Svaka druga sloboda je stvar debate. Ovo je jedina sigurna sloboda, znači ne jašite stranac. E, unutar ove domaće slobode i neslobode, kad se oslobodiš jeli toga da te stranci mrcvare, jedina sloboda koju možda postigneš zapravo je ekonomska sloboda. U kojoj meri si ekonomski slobodan? Najslobodniji je seljak. Slobodan seljak je najslobodnije stvorenje u kosmosu. Milane, to je bilo. Moram ti reći, stvarno to je bilo. Ovo sad što ide, seljak nikako ne može da bude slobodan. Ja sad neću ja ću ti samo spomenuti recimo američku praksu trenutno. Da. Dakle, ti mali farmeri više ne mogu da opstanu. Zašto? Pored njih je onaj veliki farmer koji koristi GMO hranu i on onda sudi malog farmera zato što je polen sa njegovih GMO biljaka prešao na biljke malog farmera, pa sad ovaj koristi nešto što nije platio tehnološki inženjer. Dobro, ti si me pitao da li je nekad bio takav sistem. Ja sam rekao da je jeste. To da. Ali mi ipak nećemo da živimo u prošlosti. Mi se svakog sekunda spremamo za neku novu sekundu, za neku novu budućnost. Da, sve svetlije. Dobro, sve zavisi od cvikera koje nosiš. Tako je. Plan treba da bude okrenut u tom pravcu, a da nam prošlost posluži za dobro razmišljanje. Sve one prepreke koje nisu uspešno pređene, kako ovog puta da budu zaobiđene. Što se tiče izlaska na izbore, vrlo sam saglasan i od početka, pre nego što su izbori pokrenuti, od pre godinu dana, govorim da u okupiranoj zemlji nema izbora za slobodnog čoveka. Slobodan čovek ne izlazi na izbore u okupiranoj zemlji. Tako je. On se bori da tu okupaciju ukloni. I poslao sam i poruku preko Skype-a u kojoj kažem da jedino gde bih izašao to je pred zgradu televizije, jer to je centar odakle se okupacija širi ovom zemljom. Prvo se okupiraju mozgovi, a posle ide redom. Posle može sve, kad se jedno mozak, da, posle može kako hoćeš, tako je. Eto, i opet da spomenem akciju, 5 minuta za Srbiju, u 7:30, ko nađe hrabrosti, smelosti, tu se ne okupljamo, ovde samo istupamo, a koliko znam po ovom novom zakonu, to još uvek nije obuhvaćeno kaznenom politikom. Pa čekaj, samo i da ideje, jer oni samo to i čekaju. Iskreno ti kažem, 90% stvari prećutkujem kad ti se javim, pa neki put, 5 puta izmerim reč da se suviše ne zaletim. Upravo zbog toga. Neverovatna stvar kako tačno prate šta se dešava i reaguju. I to koliko je država troma da ti da građevinsku dozvolu, toliko je brza da posle zviždanja u areni u roku od nekoliko dana stigne nacrt zakona o zabrani vređanja političara i tako dalje. Tu su efikasni kao smrt.
Znaš, i to je milina gledati takve stvari. Znači, jeste. Milina gledati kad imaš tako efikasnu državu. Malo ti se plače što su se baš toga setili, a ne nečeg drugoga, ali eto. Ma, i to je stvarno više nego zaprimetiti kako su u odmeravanju kazne i u smišljenju kazne politike postali neverovatno efikasni. Ovo je stvarno jedna diktatura i obaveza svakog čoveka je da se na svaki način protiv toga bori. Ovaj radio nam u tome pomaže. Ja bih samo opet pozvao sve slušaoce, neka se sami zapitaju koliko su istinski učinili da se izborimo za slobodu. Koliko je njih, recimo, adresu ovog ovih streamova prenelo na svoj Face, na svoj Twitter, da i njihovi prijatelji znaju za ovaj radio. Znaš da je vrlo malo. Da sam to primetio kod svojih prijatelja na Facebooku, da to, onako, ljudima je ovo hobi, znaš, u smislu on sluša i to je dobro. Evo, tome se radi. Pa dobro. Dakle, to lako ćemo, stvarno, kada je lako ćemo podloga za demokratiju, tu nema šansu, ali praksa je pokazala. Ta vrsta oslanjanja na ljudsku savest i spremnost da se bori za slobodu, mislim, pada već na ovakvim trivialnostima. Ono što sam ja primetio u književnosti, jedino gde je književnost bila dovoljno moćna da na neki način utiče na svest ljudi, to je da čitaoce uplaši. I tu je Orvelova 84. učinila nešto. Zbog toga ja bih na Snazi naroda puštao pa otprilike jednom sedmično samo ovo zadnje šta su uradile jesenje kiše, one Merčepove jesenje kiše po Slavoniji sa Srbima uhvaćeni, sa srpskim civilima. Ja. Razumeš o čemu govorim? Kako da ne? Eto, okej, da ostavim prostora drugima. Sasvim okej, hvala ti Zoki. Živio 100 godina. Gordana piše, tiha revolucija će nastupiti onog časa kada svaki čovjek u svojim mislima napusti sistem i prestane sluša bilo koga, već počne misliti svojom glavom. Tiha revolucija će nastati kada ljudi shvate da ovaj sistem obična magla. Ne može nikakav Milan Milenković da mu pomogne. Tada neće biti reči o tome da li treba da izađemo na izbore. Ovakvih izbora tada neće ni moći da bude. Oti mudro. Nema se šta tome dodati. Dule dodaje karte za finale Evropskog predstva u Waterpolu nisu puštene u prodaju, već razdeljene državnim preduzećima pod kontrolom SNS-a, vesta NSPM-a. A šta sam pričao, Dule, da će da se desi? Sećaš? Pričao sam da će dovesti pristalice i klicaće se sad Vučiću. To je tako, to je njihov način razmišljanja, do te mere je čitljiv, do te mere je providan, da ja reči nemam. Znači, potpuno je providan način razmišljanja. Što se izbora tiče, kaže Gavra, nije bitno ko će pobediti, jer su između kandidata razlike kozmetičke. Bitno je da oni koji izađu na izbore pokažu minimum političke kulture, izbore se za ono što im je obećano u kampanji. Ukoliko njihov kandidat obeća milion radnih mesta, onda je 900.000 neuspeh. Ukoliko glasači nemaju moć da zauzdaju svog kandidata, neka razmisle o neizlasku na izbore. Ja od onih koji glasaju očekujem masovne proteste čim njihov pulen izda. To se neće desiti. Jer njihov pulen nikad ne izda. Znaš onu izreku? Izdaja nikad ne uspeva. Jer ako uspe, onda je ne zove izdajom niko. Da li premijer sa svojim pobratimom Milom Đukanovićem, da li će prisustovati finalnoj vaterpolo utakmici u areni Srbija Crna Gora i kako će biti dočekan od strane navijača? Evo, Mićo, upravo si dobio odgovor. Karte neće ni biti puštane u prodaju. Tako će biti dočekani. Ćao Milanče, pozdrav, kaže Ugalinjo, srećni ti izbori, tako glasi pozdrav od kad je ovaj objavio izbore. Vučić danas izjavio da će IKEA doći do kraja godine i izgraditi svoju fabriku kod Buven potoka, a vrednost će biti čak 70 miliona evra. To je prvog dana bilo. Trećeg dana je bilo 300 miliona evra. Obećao mu švedski ministar u Davosu, a prvo da sklone rampu, kaže Vučić uz osmeh, od uveta do uveta, od sreće, još jedno predizborno zamajavanje. Jok. Da. Dobro, Zamboni, primetio sam poruku, samo da znaš. Stefan kaže, trenutak, Stefan, može li kratko objašnjenje onome što ste spominjali oko povratka na selo i tako dalje? Napravit ću sledeće nedelje, vidjet ću kog dana jednu emisiju o tome, možda najprirodnije, ne znam, utorak ili možda četvrtak, vidjet ću. Ako hoćete se povežemo, dakle, ne teoretsku emisiju o selu, nego ako hoćemo se povežemo, ljudi koji bi stvarno živjeli, osnovali neku komunu, zajednicu, da vidimo šta treba, kako treba, može li se negde naći pomoć i u tom smislu čisto tehnički, ne toliko. Posljednji slušalac za nas, dobar dan. Halo, dobar dan, kolega Vasić ovde. Gde si, kolezo?
da ti odgovori na pitanje. U Saudijskoj Arabiji nema demokratije zato što Amerikanci podržavaju takav režim kakav podržavaju, ali na sili, ubistvima ljudima, represiji i tako dalje. U fizici postoji jedan zakon koji se zove termodinamika. Kada se nafta zapali, kad se potroši, ona više ne može da se vrati u stari oblik. Jednog dana Saudijska Arabija neće više imati nafte, pa ćemo vidjeti posle da li će ih Amerikanci podržavati i da li će moći da izdrže geopolitički pritisak Irana i Izraela i da vidimo koliko će taj režim vahabijski dole dostane. A opet, s druge strane, malo mi je sumnjivo da kroz čitavu istoriju buržuazije, monarhistički, aristokratski slojevi i tako dalje, moraju da bi se održali na vlasti da uvedu demokratski oblik vladavine koji može da im dovede u pitanje moći. Sjedinjene Američke Države nisu pod okupacijom, pa imaju neki oblik demokratije. Da. Rusija, Vladimir Putin, zašto bi gubio uopšte vreme onda više sa izborima, ako zna šta mu rade o glavi, a onda da se ukine onda potpuno parlamentarni sistem. A u Australiji isto, zašto se ne ukine parlamentarni sistem? Kako je uspjela socijalistička partija u Brazilu uopšte da dođe na vlast, ako demokratija per deficionem podrazumeva neku okupaciju? Vlado. Da li možemo da razvrstamo dve stvari? Postoji i monarhija pod okupacijom, i demokratija pod okupacijom, i republika pod okupacijom, i aristokratija pod okupacijom. Ali ne može oblik sam političkog sistema da bude okupatorski. Spoljni okupatorski. Može unutar okupatorski da buržuazija ili aristokratija da osmisli institucionalni okvir političkog sistema da služe njom. Ja ne mislim da nijednog trenutka nisam tvrdio da je demokratija sama po sebi okupatorska. Dakle, nikad to nisam tvrdio. Ja tvrdim da je ona preživela kao politički oblik i da je diktatura novca, a ne da je neki sistem sam po sebi, nego prosto i nikad nisam govorio da okupacije ne može biti. Sad, znaš, sad eksplicitno kažeš. Pa, a ti si mi implicirao da ja ne bi morao da razmišljam da li sam eksplicitno rekao. Ti si mi to u guru usta, nisam nikad rekao. Znači, da. Drugo, reći da je nešto postalo standard, to je onako, znaš, postalo pa prošlo. Kako ti kažem, Klaudije je sanjao tamo u prvom veku povratak demokratije i na ona se nikad nije vratila, ona je mrtva od Cezara. Znači, on je 50 godina sanjao povratak demokratije, nikad se nije vratila. Verovatno je ona bila standard pre Cezara. Da. Ako razumeš što ću kažem, demokratija je za nama. Mi to možemo da ocenimo kako god hoćemo. Može nam se sviđa, ne sviđa, plačemo, ne plačemo. Vreme demokratije je za nama. Dobro, nikad ali, se više neće vratiti. Pozvao si se na moj citat tamo negdje na Facebooku, to je u principu sve nešto jako da, da, da. Dobro, nema veze, ali ima jedna rečenica, samo jedna ispod, gdje sam ti ja rekao, u kom kontekstu sam rekao da je standard. Jer ako bi se sad u sadašnjoj situaciji, mi hoćemo nešto drugo, imam kolege levičari koji, ja nikada nisam bio anarhista, a imam kolege levičari koji su anarhisti, jer nikad nisam čitao Bakunjina, i ma šta parlamentarizam, mi idemo da rušimo. Ja kažem, dobro, važi, ili imate vi puške, bombe, ili imate girilo? Pa nećemo da odgovorimo na idiotski cinizam. Pa nije idiotski cinizam. Kako vi mislite onda da srušite parlamentarnu demokratiju kada iza nje stoje Sjedinjene Američke Države? I čitava Evropa, svih 28 teritorijalno nezavisnih država imaju parlamentarni oblik vladavine. Da. I ovako nas mrze, i još ako nakačiš, kažeš, pa ne, sad ćemo da srušimo i parlamentarni sistem, sad ćemo mi da smislimo nešto novo, on će kaže, oho, odlično. Tu smo vas čekali. Pa šta je onda rešenje? Uđeš u sistem pa ga iznutra menjaš. Nisi onda stvarno naivan da veruješ da je to moguće? Da, ali je naivno i verovati da može ovako. Onda, znači, onda naš razgovor dolazi do toga da onda mi moramo, znači, da se konfrontiramo sa Amerikancima. To je neminovno. Hteli mi to ili ne? To je neminovno ako želimo slobodu. Ako ne želimo slobodu, pazi, konfrontirali smo se mi sa velikima i pre Amerikanaca. Nisu Amerikanci najveći koji su ikada ovde bili. Znaš, ali su naši stari strasno želeli slobodu, a mi želimo da slobodu ostvarujemo preko Facebooka i to je to. Da. Nije to nepravo prema nama, da se razumemo. Vijetnam nije hteo preko Facebooka da dobije Ameriku, nego u džungli, i dobio je. Da je hteo preko Facebooka, Boga mi ne bi. Da. Sad, na nama je da biramo, ja ne kažem. Dobro, slažem se, jesi upravo si, tu nema spora, to je jednostavno tako. Cipela ima pertle. Može da ima i... Možemo kasina bude, ne mora ima pertle. E, to je tako. Srbi moraju da biraju šta hoće. Hoćemo ovo, hoćemo ono. Ako hoćemo slobodu, istorija te uči da slobode bez krvi gaća nema.
Da. Znaš, e sad, možeš i ovako i onako, nema tu ljutiš. Znaš. Da. Dobro, pa mislim, to, tu jesi pravo, tu se ja slažem s tom. E sad, ne znam, zato što mislim da baš rušenje parlamentarizma u Srbiji, da to onda povlači nužno nasilje. Ne obavezno, pošto se parlamentarizam redovno uruši sam od sebe. On proizvodi Cezare. To je problem. Nije važno da li ti i ja želimo da srušimo parlamentarizam. On će sam po sebi proizvesti čovjeka koji će ga srušiti. To je nužan istorijski proces. To nećemo biti ni ti ni ja. To je prilično očigledno. Da. Ali Cezar je proizvod rimske demokratije. Nije on pao s Marsa. Onaj koji je ukinuo rimsku demokratiju je proizvod rimske demokratije. On je kao ozbiljan mato čovjek srušio rimsku demokratiju. To se isto desilo za vreme makedonske dinastije, sabljaške dinastije u Vizantiji, koja je udavila njihovu demokratiju, koju mi nismo ni primetili kako treba, ali došla je makedonska dinastija i dala im hleb u zamenu za slobodu. Mi idemo u tom pravcu. Sad, gde će Srbija tu sebe da nađe? E, to je pitanje od miliona evra. Mnogo vremena ostalo, ajde da zbrzam. Ajde, zbrzaj. Pre svega, smatram da politički sistem izranja, tako reći, iz materijalne baze društva. Mislim, neću ni da krijem, to je, ja smatram da je ta marksistička teza potpuno ispravna. I to je sasvim kao sigurno... Rekao, situacija sa Cezarom, kako se desilo, znači ja malo duža istorijska perspektiva treba da bi čovjek posmatrao. Pre svega se, mora da se pitamo materijalna proizvodnja društva, kakvu elitu stvara, kakav vladajući sloj. Jer politički sistem zapravo je nastavak, kako da kažem, stabilizacija jednog klasnog poretka koji izranje iz materijalne baze društva. Ne može, znači ne možemo ti ja sad da maštamo da ostane kapitalizam ovakav kakav je, a da maštamo recimo, kao što to recimo radi Branko Dragaš, da postoji digitalna demokratija, pa ćemo da sedimo preko Facebooka i da gledamo skupštinski prenos i onda ćemo svi da glasamo i onda ne treba nam uopšte ovi, kako zove, 250 poslanika, nego ajde svakog dana da bude referendum. Razumem. To su maštarije. No. To nije moglo ni u srednjem veku, nije ni moglo, zato što jednostavno taj život je takav kakav jeste, zato što onaj ko posjeduje sredstva za proizvodnju, koji posjeduje rudnik, koji posjeduje šume, pa evo u Velikoj Britaniji, u 19. veku, 20 miliona stanovnika je Velika Britanija imala, svega 30.000 je imala veleposednika. I svih 20 miliona ljudi su bili budale i morali su da plaćaju rentu ovih 30.000 ljudi. I nema tu milosti. Mi sad možemo da pričamo imperija ovakva, onakva, bilo dobro, nije bilo onako. To je zvanični statistički podatak upravo državne statističke službe Velike Britanije, kraljevine, Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije iz 19. veka. Znate, meni to sad smešno kad ovi liberali dođu i kažu, a pa kaže, ja sam vlasnik nekog kapitala ili sam vlasnik zemljišta, ti koristiš moje zemljište, pazi to. I ja imam pravo na rentu, a šta je to, šta je renta nego višak proizvoda? Koji neko mora da proizvede, neko mora da se znoji. Jel' tako? Mm-hmm. I onda sad, ajmo da pričamo o demokratiji, pa tu nema, ma uopšte ne može da se priča o demokratiji. Kako kad ne postoji aksiom, na osnovu čega, kao biljka kad je staviš u tlo, tlo mora da ima minerale da bi on moglo da se razvije. Kako on može na tom tlu da se govori o demokratiji? Jasno. To je. I samo sam hteo još ovo da kažem. Često se i kod svih kritičara demokratije, i kod marksista, i kod svih, sa stanovišta struke, Adolf Hitler nije došao demokratskim putem na vlast. On je u septembru 1932. godine na ponovljenim izborima izgubio 2 miliona glasova. A kako je uspio da dođe na vlast? E, to je sad već malo duža priča. Nije dobio izbore ni jedne. On izbore nije dobio, znači on nije imao apsolutnu većinu. On nije imao apsolutnu većinu, imao je komuniste protiv sebe. Imao je relativnu većinu, ali je kao pobednik, kao relativna većina dobio mandat od Hindenburga. Kako bi drugačije uopšte moglo? Mislim da je Hindenburg njega izabrao kao najmanjeg da mu da mandat. Pa oborila bi ga skupština. Ima je ono 5-6 godina, znači on je to su bili tuče na ulicama, postepeno su počelo buržoazije da ga prihvata sve više i više, nije u početku, znači greše ljudi kad kažu da ga je finansijski krupni kapital odmah podržao, nije tačno, ali se jeste stvorila znači atmosfera u društvu da bi on mogao da dođe on. Da nije on došao bi neki drugi autoritarna ličnost. Dobro, to takve su okolnosti tako, bile. Da, ali ne može se onda, ne može se u idealnom preseku da se šutira demokratija zato što Vajmarska republika mnogo antidemokratskih elemenata imala unutar same sebe. Nemojte nikad da zaboravite da Roza Luksemburg,
streljanjem Roze Luksemburga zapravo Roze Luksemburg omogućena je situacija da Adolf Hitler dođe na vlast u Nemačkoj. To ne možemo... Slamanjem radničkog pokreta u carskoj Nemačkoj, uspostavljanje Vajmarska republika, koja je zapravo bila buržovska igranka jedna velika. Vlado, moram da zašao emisiju. Živ ti meni bio, ajde, sneći, čao. Veliki pozdrav. Par poruka, čitajući ovakve vesti, kaže Branislav, imajući u vidu na dolazeću predizbornu kampanju, jasno je da se moramo pojačano angažovati na lokalu, eto, moramo je sasvim prisutiti na lokal dok ne nađemo bolji. Tako je, treba se angažovati na lokalu. Zoran kaže, Milane, pozdrav iz Melburna, nisam bio prisutan, aha, pa sada ispravljam grešku, hvala druže, hvala puno. Hvala, hvala. Zoran kaže ovako. Da li misliš, Milan, hoće li Branislav Gašić biti smenjen do izbora ili će izbori stići pre te smene? Neće ga dirati do izbora. Deljenje karata za finale u vaterpolu prouzrokovaće koja će to da Crna Gora ima više navijača nego reprezentacija Srbije usred Beograda. Sad će se klicati Vučiću, ali ko ne razume sklop njihove ličnosti? Ja sam znao odmah, sećate se prvog dana posle zviždenja, sam rekao da finale nema šanse prođe, a da ne budu pristalice unutra. Pozdrav, Sale, Aleks, moj drug, pozdrav. I Drago kaže, Da, Drago, ja sad to komentarišemo. Kaže, Vučić je proizvod NASE, DS, parlamentarne demokratije, to je bar očigledno, DOS demokratije. Da, a ovo što tiče karata, to svako, kažem, ko malo poznaje učesnike ove političke utakmice, ovde je znao da će to se desiti. Ja vam želim prijatno popodne, sa vama sam ponovo, naravno, u ponedeljak od 11 časova, i to je to, sa vama ostaje Veki, posle toga Dragana, i ne znam kako se to posle dalje odvija u budućnosti, a u svakom slučaju ostanite s nama. Slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađu? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si idomo? To je to, poštovani slušalci.